Dobar dan, počinje dan uživo, ja sam Maja Dragić. Jutros je još jedna žena ubijena u Srbiji, a jedna je ranjena. O tome zašto vlada i nadležne institucije okreću glavu od femicida, kojih je 27 od početka godine, pričamo u današnjoj emisiji. Ubistvo u okolini Kruševca i Trstenika. 52-godišnji muškarac usmrtio suprugu, jednu ženu ranio, a zatim izvršio samoubistvo. Protest poljoprivrednika širom Vojvodine. Od vlade traže da budu ispunjeni svi zahtevi ratara, među kojima su subvencije i dogovorena premija za mleko. Uživo smo u Novom Sadu, gde su blokirani ulazi u rafineriju nafte. Kako izgleda status zajednice srpskih opština, koji je u oktobru u Beograd i Prištinu donela diplomatska petorka? Šta piše u 45 tačaka navodnog Lajčakovog predloga, koji su juče objavili kosovski mediji? Analiziramo u razgovoru sa politikologom Oginom Gogić. Nešto više od mesec dana ostalo je do izbora. U ulozi medija u predizbornoj kampanji razgovaramo sa docentom na Fakultetu političkih nauka Markom Nedeljkovićem. Inicijativa Proglas za manje od 4 dana dobila potpise podrške više od 69.000 građana. Danas u Zrenjaninu prvo predstavljanje teksta Proglasa, direktan prenos na N1 od 17.30. 27. femicid od početka godine desio se kod Kruševca. Jedna žena je ubijena, druga je ranjena. Muškarac je izvršio samoubistvo. Idemo uživo u Kruševac. Tamo je naš reporter Nenad Božović. Nenade, u kakvom je stanju žena koja je ranjena? Šta kažu lekari? Pa baš tako, Majo, kao što si rekla u najavi, 27. femicid u Srbiji od početka godine. Crni dan ne samo u Kruševcu, već i u celoj Srbiji. Dve žene su jutros upucane, jedna je teško ranjena i ona se u ovom trenutku nalazi u kliničkom centru u Nišu. Ona je na respiratoru i u ovom trenutku je, kako su lekari saopštili, oni se bore za njen život i on je ugrožen. Druga žena je upucana nedaleko od Kruševca ka selu Jasika i tamo je ona pronađena pored puta i nije davala znake života. Naime, šta se zapravo dogodilo? Jutros negde oko 15 do 7 u naselju Rasadnik u Kruševcu je prvo upucana 44-godišnja žena, kako je saopštila policija. Mi smo tamo saznali, kada smo bili u tom naselju, da je ona praktično upucana na pola puta od zgrade gde je živela do posla. To je samo nekih 200 metara nakon što je izašla iz zgrade. Nakon toga, 52-godišnji muškarac se uputio ka selu Jasika, gde je svoju suprugu upucao, ostavio je pored puta i onda nastavio dalje ka selu koje se nalazi Milutovac u okolini Trstenika. Prema nekim nezvaničnim informacijama, policija ga je tu sustigla, oni su ga opkolili i onda je on izvršio samoubistvo. U ovom trenutku niko ne zna šta je uzrok. Ono što je saopštila policija jeste da je on ovo ubistvo i ranjavanje druge žene učinio nelegalnim oružjem, a mediji pišu da je žena koja je ranjena bila sa njim u vanbračnoj zajednici i da je on nakon toga upucao i svoju suprugu sa kojom ima i dve ćerke. Nema tačnog uzroka, istraga još uvek u toku. Policija je na svim ovim lokacijama tokom celog dana. Istražitelji su na uviđaju i očekujemo da bi uskoro mogli da se zna šta je tačno bio povod za upucavanje ove dve žene i onda samoubistvo ovog muškarca. Hvala ti, Nenada. Čuli ste uživo našeg reportera Nenada Božovića. Mi nastavljamo dalje o ovoj tragediji. Naša gošća je Vanja Macanović iz Autonomnog ženskog centra. Vanja, pre svega, koje vi informacije imate o ovom ubistvu i da li imate informacije o tome da li su ranije bile zabeležene prijave? Pa, informacije do koje mi dolazimo uglavnom putem medija i mi se stvarno zahvaljujemo svima vama medijima koji
omogućavate da se do tih informacija dođe. Ono što bih htjela da kažem vezano samo za ovu upotrebu nelegalnog oružja, ja kad sam pogledala statistiku, ovo je 8. slučaj koji je izvršen u Srbiji upotrebom oružja, uglavnom nelegalnog, što je više od 1/3 slučajeva ubijenih žena. I vraćamo se ponovo na ovo pitanje ozbiljnog koje Srbija nikako da reši, a to je ovo silno nelegalno oružje koje postoji i dalje kod građana Srbije. Ovo je prema podacima organizacije FEM Plac 27. femicid u Srbiji u ovoj godini. Da li je išta urađeno od početka godine od strane institucija da se spreči ubijanje žena? Pa jeste, nama je jako veliki broj žena ubijeno, ali ono što mi gledamo i pratimo također, to je koliko su se žene pre toga obraćale institucijama i tražile pomoć. Ono što možemo da tvrdimo u ovoj godini, to je da imamo 4 slučaja gde je bilo ranije prijavljivano nasilje. U ovom slučaju za sada podaci su da nije bilo nikakvih prijava nasilja u porodici. I to je ono što nas stalno vraća na taj pretek, kako su žene u Srbiji izgubile poverenje u institucije. Šta se desilo? Žene ne prijavljuju nasilje da njihovi životi bili spašeni. I da li ovi slučajevi gde je bilo ranije prijavljeno nasilje, a gde su institucije ozbiljno promašile kad su u pitanju ta procena opasnosti koje se te žene nalaze, u stvari bili odvraćajući za sve ostale žene koje su možda i mislile da prijave, ali su odustale onda zbog toga. Imali smo u medijima, u javnosti brojne primere onih žena koje su tražile pomoć, koje su prijavljivale nasilje, i vi ste svedoci toga i ono što kaže statistika, da imaju onih slučajeva koje su prijavljivale pa na kraju žene završe ubijene. Da li prema vašem mišljenju vlada i nadležna ministarstva ignorišu femicide, dakle 27 žena ubijeno od početka godine? Mi se stalno vraćamo na to pitanje odgovornosti države, ali i odgovornosti lokalne zajednice kada se desi femicid. Ono što je očekivano, to je da kada se nešto ovako desi, posebno kada je bilo prijavljeno nasilje, da će institucije da sednu za isti sto zajedno sa državnim nivoom, republičkim, i da će onda da se razmatre šta su to bili propusti, zbog čega se ubistvo desilo, kako bi se te greške ispravile. Pošto, nažalost, mi nemamo to ispravljanje greška, učenje na greškama, i preuzimanje odgovornosti, zato što svakome može da se desi da pogreši, ali način na koji vi ispravljate za budućnost jeste tako što se suočite s tim, kažete jeste, pogrešili smo, ajde da vidimo šta može da se uradi bolje da bi se smanjile ove brojke. Znači, to je ono što nedostaje i ne postoji. Znate, koliko god da smo mi promenili zakon i dosta radili na ovom preventivnom delu, nama nedostaje to razumevanje šta znači procena rizika i šta znači postupanje u skladu sa procenom rizika da bi se sačuvali životi žene i deca. Je li to onda neka vrsta okretanja glave od ovog problema? Pa, nažalost, jeste. I, nažalost, znate, ono što ćete stalno da čujete, posebno predstavnik institucija, to je ono bilo u takvom slučaju kada je bilo ubistvo u Pirotu, pa kad se oglasila predsjednica suda, rekla kako ubistvo nije moglo biti sprečeno, bilo je jasno da je moglo biti. Znate, to je stalno taj narativ, pa nešto nije moglo biti sprečeno. Pa ne, u mnogim slučajima jeste moglo biti sprečeno. I ovo je isto, znate, pitanje i za građane, znate, koji vi često posle kad se ovako nešto desi, čitate u medijima kako su porodice, prijatelji, rodbina znali da se dešava nasilje u porodici, i onda se pitate kako je moguće da nekako niko nije mogao da dopre do žrtve na bilo koji način. Nekada to jeste teško kad su žrtve izolovane, ali neki naznaka ono da može, da nisu uvijek samo državne institucije te kojima se mogu žrtve obratiti, nego da su tu i ženske nevladine organizacije, da je mogu da ostanu potpuno anonimne, gde se onda radi ova vrsta procene rizika, pravi se bezbednostni plan. I ono što mi stalno govorimo, nasilje treba prijaviti, ali kada se prijavljuje, ono treba se prijaviti tako da žena nakon toga bude bezbedna. Da li se izgubilo poverenje žena u institucije? Pa prema podacima ovim da, sa ovim povećanjem broja ubijenih žena, a da to povećanje stvari pokazuje ogroman broj neprijavljivanja prethodnog nasilja, nama to govori da jesu žene izgubile poverenje institucije. Koliko vi poziva imate ovih dana kada je reč o prijavljivanju nasilja? Pa to je onako dosta individualno. Nekada imate stvarno ono da bude poziva dosta i po 20-30 dnevno, a nekada imate oko 5-6. Dosta zavisi. Nažalost, mi ono što vidimo to je da kada se desi ovakvi slučajevi, da se poveća broj poziva. Kad god imate ovako nešto da se desi, to je nekako bude taj apel ženama i ono mogućnost da se jave i potraže pomoć ako preživljavaju nešto slično kao što
vide, nažalost. I evo i za kraj razgovora, koje bi to konkretne mere bile koje i vi kao udruženje predlažete da ne dolazi do ovako velikog broja ubistava žena u Srbiji? Pa, poruka ženama i svim onima koji znaju žene koje žive u nasilju, a to je da probaju da dopru do njih i da se obrate ženskim organizacijama u Srbiji. Znači, postoji mreža ženskih organizacija žene protiv nasilja. Znači, bilo koji da se obrate, da dobiju savete, dobiju pomoć i podršku, da se uradi ovaj bezbednostni plan, procena rizika. Jer ono što ovde u ovom slučaju takođe deluje, to je da po svim ono može se pretpostaviti sa tim nelegalnim oružjem i činjenica koliko je ovaj ubica imao godina, to je da je verovatno on bio učesnik, znači, ratnih dejstava na teritoriji bivše Jugoslavije, i da je to oružje bilo doneto ono sa tih ratnih dejstava, i da mi nažalost imamo taj problem sa nelečenim PTSD-om, ljudi koji su učestvovali na ratištu i koji samo ne zna se šta je onda bude okidač taj koji dovede do toga da oni sebi daju dozvolu da ubiju, mislim, i da pucaju dve žene, to je potpuno strašno. Vanja, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za Televiziju N1. Hvala vama. Udruženja poljoprivrednika najavile su za danas proteste u celoj Srbiji zbog lošeg položaja u kojem se nalaze. Ministarstvo poljoprivrede pozvalo ih je na, kako kažu, otvorene i konstruktivne razgovore. Protest su najavila 4 udruženja, Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije, Udruženje poljoprivrednih proizvođača Subotice, Savez udruženja poljoprivrednika Banata i Udruženje poljoprivrednika Aradac. Poljoprivrednici traže subvencije po hektaru od 300 evra, plavi dizel bez akcize za 100 litara po hektaru, odnosno da dizel na svim pumpama bude bez akcize plus PDV od 1. januara. Oni traže i da premija za mleko bude 19 dinara po litru na osnovu dogovora iz maja, subvencija po kravi 40.000 dinara, subvencionisane kredite od 1% koji se mogu koristiti i za refinansiranje postojećeg kredita, kao i sistemsko uređenje zakonom o robnoj berzi. Pa mi smo za sad blokirali Novosadsku rafineriju, znači čekamo da vidimo da li će ispasti možda neke uredbe još danas. To kao prvo, kao drugo, mi pravimo smene 8-16 takozvane, da će deo ljudstva ostati, tako mi možda ovde budemo do Uskrsa. Pa vidjet ćemo, nekako će se uzorati, ali mi ovde možda budemo dokle hoćete, ali ako vidimo mi da mi ovde stojimo džabe, mi ćemo se dalje radikalizovati. Već imate radikalizacije, blokiranje put Zrenjanin-Novi Sad, Aradac, blokirano je tamo, Ipsilon raskrsnica nekako, Subotice, tako da svako kako šta može, tako radi. A podršku poljoprivrednicima pružila je danas i naša proslavljena glumica Svetlana Bojković. Da, ovo danas sam sad videla i dajem naravno odmah podršku svima koji protestuju, jer niko to ne radi tek tako, nego radi zato što im je stvarno dogorelo. Iz Ministarstva poljoprivrede kažu da to baš i nije tako, kako to komentarišete? Nemojte, mislim, šta oni kažu, oni uvek kažu šta oni hoće, ali realnost je drugačija, ovi ljudi realno žive kao i svi mi. Na koji način ćete im pomoći, evo došli ste da podržite, narednih dana će verovatno ponovo biti na ulici? Da vam kažem, mislite o Zrenjaninu govoriti ili o ovome ovde, danas što se dešava? Pa ne, evo mi smo, zašto smo mi stali prvo što ljudi protestuju i što i moramo da stanemo. A mi smo krenuli zapravo u Zrenjanin, na ovaj Proglas, to će biti prva tribina danas u Zrenjaninu. Proglas je potpisalo već oko 80.000 građana, ljudi. Tako da, ali potpuno, svi se protiv nečega bunimo i borimo. Prema tome, solidarnost sa ljudima koji su sada na drumu. Protest poljoprivrednika je i dalje u toku u Novom Sadu, gde je blokirana rafinerija. Idemo sada do naše reporterke Ksenije Pavko. Ksenija, odakle su okupljeni poljoprivrednici stigli jutros u Novi Sad i kakav je plan, do kada će biti blokirana rafinerija? Iz više okolnih sela Majo stigli su danas oko 12 sati i 30 minuta, što znači da ova blokada ulazi već u peti sat, odnosno traje 4 sata. Čuli ste malo čas i Mileta Slankamenac iz Inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije je rekao da su oni spremni da ovde ostanu ako treba i do Uskrsa. U svakom slučaju najavili su da će ostati do daljeg, odnosno do
ispunjenja zahteva. U nastavku razgovaram sa Đokom Ćurčićem iz Inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije. Hvala vam što govorite za N1. Evo, čuli smo da je plan da se ovde večeras prenoći. Tako je. Hvala vam puno. Ja sam Đoka Ćurčić, rekli ste. Htio bih da se zahvalim vašoj medijskoj kući što nas pratite, nas poljoprivrednike Srbije, i ostajemo cijelu noć. Drugi dan, treći, što je Mileta rekao, imamo vremena do Uskrsa, pa ćemo vidjeti šta da Bog. Premijerka, čekamo taj potpis premijerkin i tu realizaciju naših zahtjeva od maja, koji su ostali nezavršeni, i normalno podali smo za 24. godinu, što je bilo u priči kad smo pregovarali, da će biti 300 evra subvencije po hektaru, to isto da se sada realizuje i da mi idemo našim kućama, ako ne, do Uskrsa smo tu. Danas smo pratili kamerom proteste u Čenti i ovde u Novom Sadu, međutim organizovani su na više lokacija, najviše u Vojvodini. Da li uopšte znamo gde su sve danas organizovane blokade i protesti? Pa po našim informacijama od Subotice do Beograda, Čenta, Pančevo, imali smo problema u Crepaji, smo imali velike problema, milicija je zaustavljala naše poljoprivrednike, traktorima koji su uputili prema Pančevu. U svakom selu i bilo je maltretiranje poljoprivrednika, totalno uzaludno i bez veze, ali sada čekamo baš poziv da vidimo da li su stigli do Pančeva, imamo neke najave da jesu i tamo će se zaustaviti, pošto nam je cilj bio da blokiramo Pančevo zbog rafinerije nafte i rafinerije nafte u Novom Sadu, da bi dobili taj rezultat i taj odgovor od naše premijerke i Ministarstva poljoprivrede i Ministarstva financija. Da li će na svim tim punktovima gde su danas organizovane blokade poljoprivrednici također prenoćiti? Da. Tako je dogovoreno, inicijativa i svi ostala sva udruženja je dogovoreno da noćivamo, da ne idemo kući, pa vidit ćemo dokle i kako. Juče je iz vlade Srbije stigao poziv za razgovore, međutim poljoprivrednici koji danas protestuju su rekli da nisu spremni da razgovaraju, ali danas se pojavila vest da jedno udruženje, Asocijacija 2022, jeste bila u Ministarstvu poljoprivrede na pregovorima. Šta znate o tome? Pa vidite ovako, mi smo, kad smo izašli za ove proteste, kad smo se spremali, mi smo dali glasno i jasno izjavu da nećemo da pregovaramo i nemamo potrebe da pregovaramo. To su zahtjevi od 22. i 23. Mi smo im dali šanse 6 do 8 mjeseci da to završi ta naša vlada. Oni su završili nešto, ali nisu totalno, što je najbitnije za ratare ovdje u ovom momentu. Ratari su u velikom problemu, a što se tiče asocijacije 2022. nije relevantna uopšte ta asocijacija. Što se tiče nas i ti njihovi pregovora, ja ne smatram uopšte da je to relevantno i da je to validno. Jer poljoprivrednici pravi su svi na ulicama i ja ovom preko vas i vaše medijske kuće pozivam sve poljoprivrednike da izađu, jer mi smo došli do ruba egzistencije i bilo bi jako dobro da izađu i da rešimo i ta vlada tehnička da to prihvati kako je obećala i da to završimo. Hvala vam najlepše na vašem vremenu. Hvala puno, prijatno. Đoka Ćurčić iz Inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije je bio moj sagovornik. On je jedan od učesnika blokade ovde kod Novosadske rafinerije. Kao što sam rekla, blokirano je svih 6 ulaza. Ovde je više desetina traktora, a sada je ovde i više od 10 cisterni koje stoje parkirane ispred rafinerije i ne mogu da uđu. Kažu poljoprivrednici da je to i bila ideja na prvom mestu, ideja zbog koje su blokirali kapije Novosadske rafinerije, kako bi se otežala distribucija goriva i kako bi na taj način primorali vladu da što pre pregovara sa njima. Hvala ti, Ksenija. O protestu poljoprivrednika u Novom Sadu, blokadi rafinerije, izvestila nas je Ksenija Pavkov. A privatni vrtići i Skupština grada Beograda nisu danas postigli dogovor o promjeni načina refundacije troškova. Vrtići ukazuju da je predloženo rešenje zakonski neutemeljeno i finansijski neodrživo. Upravo zbog ovakve situacije Savez udruženja privatnih preškolskih ustanova danas je organizovao vanredno obraćanje za medije. Danas u 11 časova u Medija centru održano je vanredno obraćanje Saveza udruženja privatnih predškolskih ustanova Beograda, a razlog, kako su naveli, jeste zato što upravo ovo udruženje, odnosno Savez i Skupština grada Beograda, nisu postigli bilo kakav dogovor, a u pitanju je način refundacije troškova. O čemu se tu zapravo radi i šta su dalje koraci? To pitamo Milku Mihajlović, predsednicu Saveza udruženja privatnih predškolskih ustanova, kao i Bojana Stanolovića, pravnog zastupnika Saveza. Mi smo se odmah obratili gradskom sekretarijatu dopisom koji vrši poslove iz naše delatnosti, gradskom sekretarijatu za vaspitanje i dečiju zaštitu,
i upriličili smo jedan sastanak 3. novembra, koji nije bio ni neprijatan, ali nije bio ni konstruktivan. Na moje pitanje imali sluha da se to pomeri za jednu mirniju političku situaciju, za 1. mart, da se održi javna rasprava, da se saslušaju i ljudi koji rade taj posao, koji se bave decom. Rečeno je da to ne dolazi u obzir. Šta će sada biti ako dođe zaista do te obustave rada od 96 sati? Šta će biti sa decom? Koji modalitet će biti, da li će to biti klasična obustava, da li će to biti neki drugi vid, o tome ćemo raspravljati i svakako ćemo gledati da bude zaštićen interes i roditelja i dece. To svima i nama i gradu to treba da je osnovno. U centru ovog problema su deca, dete pojedinačno. Ono što nama ne pripada kao novac koji je namenjen kao socijalno davanje roditelju, nikako niti ćemo tražiti, niti su roditelji zainteresovani za to. Ostaje 96 sati, što je sasvim dovoljno vreme da se najavljene odluke, pošto nemamo ništa zvanično, to sam više puta naglasio, koriguju u pravcu donošenja onakvih mera koje će pre svega zaštititi prava vlasnike privatnih predškolskih ustanova koji posluju na tržišnim principima i ja naglašavam da su oni partner gradu, nonstop se nameće situacija da nešto grad čini za njih. Grad nema kapacitete da decu upisuje u njihove predškolske ustanove i ta saradnja za sada funkcioniše sasvim bez problema. Naravno da ja mogu da pozdravim isto inicijativu da se povećava ekonomska cena. Dalji koraci u skladu sa zakonom o štrajku mogu da se preduzmu. Dakle, Savez udruženja privatnih predškolskih ustanova najavljuje i moguću obustavu rada ukoliko se u roku 96 sati njihovi zahtevi ne ispune. Tamara Urošević, N1 Beograd. Nakon što je američki ambasador na Kosovu saopštio da predlog statuta zajednice srpskih opština ne predviđa da ta organizacija ima izvršna ovlašćenja, u kosovskoj javnosti pojavio se navodni tekst tog predloga o dogovorenom u Briselu i ko je šta dobio, razgovaraću sa politikologom Ognjenom Gogićem. Gospodine Gogiću, dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Pre nego što krenemo da pričamo o tom dokumentu koji još nije potvrđen u smislu da je autentičan, a reč je o zajednici srpskih opština, možda se vratimo na te poruke koje su stizale poslednjih dana, poslednjih nedelja, a tiču se onoga što je dogovoreno u Briselu. Dakle, imamo prvi put jasnu poruku iz Evropske unije koju je potvrdila i Ursula von der Leyen, a to je da se od Srbije očekuje de facto priznanje. Da li to kada kaže Ursula von der Leyen, pa to je ono što je dogovoreno Ohridskim sporazumom, je zapravo to? Evropska unija i evropski zajednici su konačno prestali da koriste eufemizme kao što je sveobuhvatna normalizacija, već su stvari nazvali pravim imenom, a to je da ta sveobuhvatna normalizacija sve vreme podrazumeva de facto ili implicitno priznanje nezavisnosti Kosova od strane Srbije. I to je, moram da kažem, jasno svakome ko to prati još najmanje od 2012. godine, kada su poslanici Bundestaga došli u Srbiju i tražili da Srbija pre pristupanja Evropskoj uniji mora da sa Kosovom potpiše, kako su oni tad govorili, pravno obavezujući sporazum o dobrosusedskim odnosima. To je onda kasnije postalo deo pregovaračkog okvira sa Srbijom za pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Tako da svakome ko to prati zna zapravo da je to eufemizam za ovo što su konačno nazvali pravim imenom. Tako da sad su u stvari jasni, sad si igramo otvori karata. Sad konačno i Beograd i Priština i Brisel znaju šta je na stolu i šta se od koga očekuje i Evropska unija kao da je u tom smislu i odustala od one politike konstruktivne dvosmislenosti koja je omogućavala Beograd i Prištini da tumače na razne načine te stvari koje su bile na agendi, već sad svi znamo kako stojimo. Tako da to na neki način i otežava i olakšava poziciju i Beograda i Prištine u ovim pregovorima, pa i u vezi sa tim razgovorima o statutu zajednice srpskih opština. A kako vidite konkretno ovaj trenutak kada se to dešava? U Srbiji su izbori za nešto malo više od mjesec dana. Predsjednik i dalje šalje svoju istu poruku da nikad neće doći do tog de facto priznanja. Kako javnost to posmatra? Da li je ljudima jasnije ono što govore evropski zvaničnici ili poruke koje šalje predsjednik? Ja mislim da su sada predsjednik i evropski zvaničnici na istom tragu. Dakle, on je posljednjih godinu dana nakon svih tih susreta govorio o tome da Srbija neće priznati Kosovo i da Srbija neće
prihvatiti da Kosovo postane deo međunarodne organizacije. Što zapravo znači de facto priznanje? Tako da zapravo oni sada otvoreno govore da Srbija očekuje od Srbije de facto priznanje, on otvoreno govori da Srbija nije spremna da ga da. I ja, mene iskreno iznenađuje ovaj trenutak. Čini mi se kada su oni tu podigli lestvicu predsjedniku, jer mnogo bi se lakše prodalo domaćoj javnosti ako kažemo potpisujemo sporazum o normalizaciji, to zvuči vrlo prihvatljivo, nego da kažete potpisujemo sporazum o de facto priznanju. Ja iskreno ne razumem tu taj potez zato što mislim da, evo, mi smo sad u izborne kampanje, čak kada bi došlo do promjene vlasti u Srbiji, ja nisam siguran da bi bilo koja vlada bila spremna da prihvati de facto priznanje Kosovo u ovom trenutku, zbog toga što, iskreno govoreći, kada bismo mi to i učinili kao Srbija, mi ne bismo otvorili ni jedan klaster u pregovorima sa Evropskom unijom. Mi se postoji pitanje zašto bi neko iz Srbije, recimo, dopustio da Kosovo postane deo NATO, a s druge strane da Srbija ne otvori ni klaster u pregovorima sa Evropskom unijom. Da, ali ono što je interesantno kada govorimo o tom narativu sada de facto priznanje, to nije nešto što je napisano u Ohridskom sporazumu. Na taj način. Da, nije, ali to je, svako ko to prati, analizira, kada bi recimo Srbija pridržavala se tog sporazuma, poštovala ga, ona bi poslala poruku, pre svega nepriznavačima, dakle to su pet ovih država u EU i 4 NATO, ona bi poslala poruku da ona više nema pretenzije prema Kosovu, da ona uvažava Kosovo kao jedan samostalni entitet u međunarodnim odnosima i time bi zapravo omogućila i tim drugim državama da same priznaju Kosovo. Dakle, jer ako Srbija priznaje de facto Kosovo i uvažava njegov teritorijalni integritet, kako se tamo navodi, zašto Španija to ne bi uradila. Tako da bi zapravo primjenom tog sporazuma i jasnim signalom i porukom Srbije da ona taj sporazum prihvata, ona poslala poruku svim međunarodnoj zajednici da je ona odustala od Kosova i da sad oni svi komotno mogu da priznaju Kosovo bez straha od presedana. Da li su te tako čistije poruke, da ih tako nazovem, došle upravo zbog onog što se dogodilo u Banjskoj? Moguće da je Banjska ubrzala, da su onda svi shvatili da je vreme da skinu rukavice i da se sada mnogo otvorenije i ogoljenije razgovara. Ja također mislim da to ima veze sa predstojećom godinom koja će biti izborna i u EU i u Sjedinjenim državama, jer praktički pregovori će isto stati zato što EU ide na izbore, bira se novi parlament, kasnije nova komisija, vjerojatno i novi posrednici. I ja mislim da je ovo posljednjih par mjeseci koji u ovom formatu ćemo imati mi za pregovore. Tako da su onda vjerojatno na samom kraju oni rešili da otvore te karte i da se zaista otvoreno razgovara sa o tome. E sad, pre nego što krenemo da pričamo ponovo o tom dokumentu, a tiče se zajednice srpskih opština, neki analitičari smatraju da je upravo to što se pojavljuje taj dokument, odnosno što je Kurti pristao da to uradi, da ovo pominjanje de facto je neka vraćanje usluge, recimo. To je jedno tumačenje, mislim da tu ima smisla, dakle da se tim otvorenim nazivanjem stvari zapravo čini ustupak Kurtiju, jer onda Kurti može da kaže svojoj domaćoj javnosti, ako progutamo žabu i prihvatimo da se formira zajednica, dobit ćemo de facto priznanje. Znači, nećemo dobiti normalizaciju, da to nikome nije jasno nikada bilo što znači, nego ćemo dobiti de facto priznanje, a onda perspektivu da postanemo članica NATO. I onda to u nekoj meri je Kurtiju lakša pozicija. Kada govorimo o tom dokumentu, ono što znamo jeste da se navodi da zajednica nema izvršna ovlašćenja. Da li je to ono što je Srbija tražila? Srbija tu nije dovoljno jasna kada kaže izvršno ovlašćenje. Ja mislim najiskrenije da Srbija insistira na tome da bi nervirala Prištinu. Dakle, da Srbija ne umeni da konceptualizuje što to znači izvršno ovlašćenja, ali da to insistira na tome znajući se to Priština da odbije. Ovde konkretno baš postoje jedna odredba koja je procurila u medije da dakle, će nadležnosti zajednice biti u okvirima nadležnosti opština i da neće imati zajednice izvršno ovlašćenja. Ja ipak mislim da su i ti sporazumi iz 2013. godine, 2015. godine, koji su osnov za razgovor o zajednici, jasni šta zajednica zapravo može da ima. Dakle, zamisao jeste bila da zajednica, da te opštine srpskom većinom, koje su već dobile određene nadležnosti prema zakonu o lokalnoj samoupravi Kosova, te nadležnosti u pet oblasti prenesu na zajednicu i da onda zajednica direktno sprovodi neke odluke na teritoriji zajednica. Tako da, zvalo se to izvršno ovlašćenje ili ne, jasno proizlazi iz odredbi šta bi bila uloga zajednice u tim oblastima.
okolnostima. Takođe, ono što se navodi jeste da će taj dokument, odnosno da će to udruženje biti ili zajednica, da će biti u skladu sa Ustavom Kosova. Predsednik je odbacio stav ambasadora SAD-a Hoveniera o formiranju i da bude u skladu sa Ustavom. Šta to znači kada prevedemo? To znači da nijedna strana nije zainteresovana da se zajednica formira. Mislim, govorimo o Beogradu i Prištini. Ja mislim da tu Beograd zapravo će tražiti neke mane da bi sabotirao. Jer takođe Srbija bi morala da bude mnogo jasnije vezano za to šta to vidi kao ograničenje Ustavu Kosova, zbog čega bi recimo tražila se promeni Ustav Kosova pre formiranja zajednice. Ja to ne znam da... To znači, vi hoćete da kažete da Srbija hoće da sabotira zajednicu srpskih opština da ne bi morala da uradi neke poteze koje se od nje očekuju? Upravo to. Ja mislim da je to politika sve vreme zapravo, da zajednica služi tome kao taktička stvar u pregovorima, da onda Srbija podiže lestvicu Kosovu, da Kosovo odbija zajednicu, onda Srbija kaže pa mi ne možemo dalje sa obavezama, da ne možemo preuzimati i sprovoditi druge obaveze. Tako da ja mislim da ovdje konkretno Srbija će sa svoje strane tražiti zamerke i opstruisati taj proces, odbijaće te razne stvari da bi zapravo otežavalo formiranje, kao što to radi isto i Kosovo. Dakle, oni su zapravo, Beograd i Priština su u ovom trenutku potpuno saglasni da ni jedno neće da se formira zajednica i jedno drugo će sa svoje strane učiniti sve što mogu da do toga ne dođe. Vučić je skoro boravio u Parizu, sastao se sa Makronom, sutra dolazi Miroslav Lajčak. Da li, šta možemo očekivati od te posete? Ja pretpostavljam da će tu na dnevnom redu biti taj nacrt statuta koji je navodno procurio u medije i da će tu zapravo želiti da se... Iako se Evropa ogradila. Ogradila, ali to je već jedan manir u ponašanju. Oni su, evo, već godinu dana, kad god su u razgovoru nekim dokumentima, oni nikad neće ih objave javno, a onda ih procure. Tako da mislim da je to isto slučaj sa zajednicom. Ovdje konkretno mislim da Srbija ima veoma jake argumente da odbaci ovaj konkretno, čak i nema potrebe da traži izgovore, zato što prvo Evropska unija nije ispoštovala proceduru. Dakle, prema prethodnim dogovorima upravljački tim, dakle, to je ona radna grupa koju čine Srbi sa Kosova, koja je osnovala vlada u Prištini, oni su napravili statut, nacrt statuta. I sad bi po proceduri trebalo da Brisel i Priština daju komentare na taj dokument. Oni su predstavili to u maju, niko se nije oglasio. I onda sada dolazi Brisel sa nekim potpuno drugim dokumentom. Znači, Srbija tu može da kaže, vi ne poštujete sopstvenu proceduru i donosite na nešto što pritom, po onome što piše tu, izlazi izvan okvira dogovornih sporazuma. Dakle, tu se govori recimo u tom dokumentu o prelasku u integraciji srpskih zdravstvenih i obrazovnih ustanova u kosovski sistem. To nikada nije bilo dogovoreno. Dakle, tu, ja znam, meni je poznato da tu postoji interpretacija ta da formiranjem zajednice srpske ustanove iz oblasti zdravstvene zaštite, obrazovanja i socijalne zaštite postoji deo zajednice u kosovskog sistema. Ali to je samo jedno podrazumevanje i neko tumačenje. Nikada nije bilo sporazuma o tome. I Srbija može da kaže i pritom, da pričamo digresiju, recimo u tom statutu, što je potpuno apsurdna situacija, se govori o tome kako će ustanove u Srbiji da priznaju diplome koje izdaju obrazovne ustanove na Kosovu. Ne može statut zajednice da definiše procedure i obaveze organa vlasti u Srbiji. Čak ne može ni na Kosovu. Dakle, statut zajednice može da priča samo o nadležnostima organa zajednice. Ne može da utvrđuje obaveze organima vlasti u Beogradu i Prištini i pritom ide van okvira onog što je dogovoreno. Tako da tu Srbija zaista ima puno materijala da taj dokument potpuno se izrešeta i da ga odbaci. Da li će biti prostora za to da Srbija da komentare svoje i koliko ovo odstupa upravo od onoga što je ranije dogovoreno, predlagano? Vi ste sad naveli taj primjer iz maja. To je jako teško da i prvostom gledanicom da razumeju, ali to dosta se pravi tu i konfuzija oko toga, ali po onome što sam do sada video, to prilično odstupa. Zato što, kad bi rečio o zajednici, imamo dva sporazuma iz 2013. i 2015. Oni vrlo jasno daju okvire u kojima se krećemo. I sad tu je, među vremena, Ustavni sud Kosova se oglasio, pa je rekao da neke stvari nisu u skladu sa Ustavom, ali on je isto pozvao da se one redefinišu. I sad dolazimo sa nekim predlogom koji je van tih postojećih okvira. Nigde nije bilo reči o integraciji srpskih zdravstvenih i obrazovnih ustanova i pritom to za Kosovo neće biti prihvatljivo. Tu se govori da se na Kosovu formira neka mreža zdravstvenih, srpskih i obrazovnih ustanova. To na Kosovo neće niko da prihvati. Tako da mislim da će ovdje biti situacija ta da će Priština prilično da olakša Beogradu. Ovo Priština neće prihvatiti. Prvo, Priština neće prihvatiti zato što nema garanciju da nakon toga sledi priznanje. I to neće Priština niko da potpiše. Čak i kad bi se promenila vlast isto i tamo, niko nije potpisao to. A drugo, tu se uvode neki novi instituti koji stvarno Albin Kurti neće moći da predstavi svojim biračima. Tako da će i oni da traže način da to opstruišu. Ja sam uveren da će to dati Ustavnom sudu, koji će također da kaže šta je ovo sada, kakve su ovo sad popuno nove neka rešenja. Ali moram
da kažem u stvari koje potpuno se zaboravljaju. To je stanje u opštinama na severu Kosova. Dakle, govori se često o izborima, potrebno se drže novi izbori u 4 opštine. Tu se govori stalno o gradonačelnicima. Niko ne govori o odbornicima. Zajednica srpskih opština se formira tako što odbornici iz ovih 10 opština srpskom većinom daju predstavnike u konstitutivnu skupštinu. To drugim rečima znači da dokle god vi ne držite izbore za odbornike u 4 opštine na severu, vi ne možete imati konstitutivnu skupštinu zajednice. Zato što pod jedan ti Albanci koji su u tim skupštinama neće da budu deo toga, da oni osnivaju opštinu zajednicu srpskih opština, a drugo Srbi na jugu neće da budu deo, da s njima prave zajednicu. Tako da u najboljem slučaju, kada bi sada recimo i prihvatili statut u februaru, kao što se spekuliše, mandat odbornicima ističe tek 25. godine. I tek onda mogu se održati novi izbori na severu Kosova, da se formira konstitutivna skupština zajednice i da ona usvoji statut. Tako da, ono što hoću da kažem, to je da Beograd i Priština imaju izuzetno jak mehanizam da potpuno sabotiraju ovaj proces time što će da drže ove opštine u ovakvom stanju u kome su sada na severu Kosova. I je li to znači onda da se ponovo vraća na status quo? Apsolutno. Znači, se samo vrtimo u krug. Ja mislim da i Kurti i Vučić jako dobro znaju da treba da izgore još samo par mjeseci. Otprilike do februara će Evropska unija da prati ovu situaciju. Ta će biti održan summit, znači lidera Evropske unije. Nakon toga se polako kreće u izbore za Evropski parlament i to više nikog neće zanimati. I kad su oni uspjeli godinu dana da opstruišu ovaj proces, zašto ne bi još 3 mjeseca i onda su mirni. Hvala vam mnogo na ovoj zanimljivoj analizi. Hvala vam. Toliko za sad, ostanite uz nas, brzo se vraćamo. Nešto više od mjesec dana ostalo je do izbora u ulozi medija u predizbornoj kampanji. Pričat ću sa docentom na Fakultetu političkih nauka Markom Nedeljkovićem. Gospodine Nedeljkoviću, dobar dan. Hvala vam što ste ovdje. Hvala na pozivu. Evo, kako vi vidite izveštavanje medija ovih dana od kad je krenula ta predizborna kampanja? Ja vidim kao i u svakoj predizbornoj kampanji, moram da priznam, i vidim jedan trend koji nije tako stimulativan, a to je da mediji izveštavaju kao što se izveštava recimo sa nekih sportskih utakmica. To je inače negativan način izveštavanja, zato što dominantan diskurs, dominantan nekako narativ u tim predizbornim periodima jeste analiza toga koliko ko ima procenata, ko napreduje, ko slabi, kako će izgledati ta kalkulacija nakon izbora i tako dalje. Ono što je problematično sa takvim izveštavanjem jeste to što u polarizovanim društvima kao što je naše, to samo dodatno učvrsti tu polarizaciju i zapravo ostavlja vrlo, vrlo malo prostora da oni koji su neopredeljeni ili imaju neke nedoumice oko svog izbora promene svoje mišljenje. To je samo po sebi loša karakteristika zato što predizborni period treba da služi za to da ljudi nekako testiraju svoje mišljenje, da saznaju nešto novo i tako dalje. Ovo što sam spomenuo je jedan od zaključaka svih istraživanja koje su rađene na tu temu. Dakle, da upravo tretiranje tog izbornog ciklusa kao neke sportske utakmice, izveštavanje u ovim kategorijama ima zapravo negativan efekat i dodatno polarizuje ljude jer onda imaju potrebu da brane svoj stav, svoje viđenje, svoju poziciju, svoju stranu, ako već mogu tako da se opredelim, što onda svaku diskusiju oko ključnih stvari, oko životnih stvari, oko toga što život ljudi, svakodnevni život čini kvalitetnim ili manje kvalitetnim, zapravo postavlja u potpuno drugo, možda čak i u trećem planu. Koliko mediji kreiraju to za koga ćemo recimo glasati na izborima? Jesu li građani toga svesni kada prate različite, da li televizijske programe ili čitaju određene štampane medije ili online izdanja? Je li to uloga danas medija u Srbiji? Mislim da građani nisu svesni toga, ali da, uticaj medije je ogroman. I također, kad već govorimo o tom, to je interesantna tema, jel, kako medije utiču na opredeljenje birača. Prepoznatljivost je jedna od najbitnijih, zapravo, najbitnijih efekata koji mediji prouzrokuju, koji mediji proizvode u tom predizbornom ciklusu. I to je ono što možemo da vidimo, recimo, kod nas, baš konkretno na našem tržištu. A ono što također mislim da nije tako dobro, tako stimulativno, korisno za građane, to je što se mi u tom periodu najčešće bavimo nekim velikim temama koje su hiljadama, nekada hiljadama kilometara daleko od svakog pojedinačnog birača, a oni zapravo svoju odluku donose na osnovu toga. Da li je neko više za Ameriku ili malo više za Rusiju, da li treba imati ovakve ili onakve odnose sa Kinom, kako smo se pozicionirali
po pitanju rata u Ukrajini, evo sad u Izraelu i tako dalje, postaju teme o kojima ljudi najviše govore, čak i u predizbornom ciklusu, što je potpuno nelogično ako se uzme u obzir šta su neki racionalni argumenti i razlozi zbog kojih čovjek treba da formira neko svoje mišljenje. Tako da tu je uloga medija ogromna. Nažalost, mediji nekako, čini mi se, prihvataju to takvo stanje i samim tim prosto ostavljaju mnogo manje prostora za građane. Da. Koliko je medijski prostor ravnomerno raspoređen kada govorimo o tim političkim činiocima? Kada govorimo o zastupljenosti različitih opcija. Tako je. Ja kao neko ko se bavi novinarstvom, ja mogu da se samo osvrnem na rezultate nekih egzaktnih istraživanja koje su rađene. One kažu da ne postoji tu neka uravnoteženost. Mislim, na nekim našim subjektivnim procenama je da to tako zaista i doživimo, ja to tako doživljavam, ali ono što mogu pouzdano da kažem, to je kada se prate prosto istraživanja, kada se rade analize, vi u tim analizama dobijete vrlo egzaktne podatke koji pokazuju da nema te zastupljenosti. Mm-hmm. Možda čak i tu ima jedan mali dodatak, a to je da, pošto najčešće kad govorimo o ovoj temi, da budemo konkretni, govorimo o predstavnicima vlasti i opozicije, ono što može da se zapazi jeste da čak i opozicija u tom nekom malom prostoru koji ima, vrlo često daje dodatan prostor onima koji su predstavnici vlasti. Tako da, mislim da to okruženje nije stimulativno. Svakako i da bi bilo mnogo korisnije da imamo izbalansiranu situaciju. E sad, kada smo pričali o tome kako građani sve vide, da li mislite da oni mogu da primete, da li primete, recimo, kada određeni medij radi kampanju, mislim, pre svega na provladine medije koji nekad izgledaju, ne nekad, nego često, izgledaju kao da su bukvalno opredeljeni za određenu opciju i na taj način šalju poruke. Ili, recimo, blate neke druge opozicione političare. Dakle, vide li građani to ili slepo veruju onome što pročitaju? Deo sigurno slepo veruje, tu nema nikakvu sumnju. Deo sigurno to primećuje i baš zato što primećuje, mislim da sve manje veruje medijima. I ono što je jedan od generalnih trendova, to je da publika zapravo ne želi da prati političke teme. Verovali ne, jedna od stvari koja je najzastupljenija, jedna tema koja je najzastupljenija u medijima je samo imamo iluziju o tome da je to građanima tako bitno. Zapravo sva istraživanja, mi smo radili sad neko, možda poneki podatak spomenem, pokazuju recimo vrlo konkretno za politiku da je politika sedma... A istraživanje o čemu bilo? Istraživanje je bilo o potencijalu za uđenje pretplate na online izdanje u Srbiji. I između ostalog, recimo, jedno zanimljivo pitanje je bilo koje su to teme zbog kojih biste se prevashodno pretplatili na sadržaj nekog online medija. I politika je recimo bila na sedmom mestu. Iako možda... Kao tema. Kao tema, tako je. Kada razgovaram sa kolegama iz drugih medija, iz inostranstva, koji su uveli pretplatu, razvijaju je vrlo uspešno, sva iskustva su identična, a to je da politika je, kao kod nas, na sedmom, čak nekada i na nekom desetom mestu, dakle potpuno u nekom trećem planu kada je reč o interesovanju građana i o tome šta oni zaista osjećaju da je za njih bitno. Tako da je to, čini mi se, jedna velika zapravo zabluda koju mi imamo kada percipiramo politiku kao nešto što bi trebalo da bude centralna ili je jedna od centralnih tema za medije. Vi ste boravili skoro u Milanu, upravo radili ste tamo istraživanje, odnosno učestvovali u istraživanju. Tema je ta digitalna transformacija štampanih medija. Na koji način se to odvija u jednoj zemlji poput Italije? Da, ja sam konkretno istraživao kako je to uradilo Corriere della Sera, dakle njih najuticajniji italijanski list. I sa posebnim fokusom bilo upravo na te pretplate, zato što su pretplate i zarada od građana, najveća verovatno tema koju očekuje novinarstvo u narednoj deceniji. Dakle, ne samo u Srbiji, nego svugde u svetu, u Srbiji naravno malo kasnije. I ako bih onako najjednostavnije opisao šta je zaključak svega toga, to je da je recimo u Corriere della Sera čitalac, dakle, građanin dospeo zapravo ponovo na ono mesto koje mu pripada, to je da bude centralna kategorija o kojoj se razmišlja u tim medijima. I daću vrlo ilustrativan primer. Recimo, prošle godine sam također razgovarao sa njima i kada oni govore kako izgleda ta digitalna transformacija, kako polako napuštaju tu orijentisanost ka štampi i fokusiraju se na web, oni kažu naši redakcijski sastanci uvek počinju razgovorom o digitalnom izdanju. Godinu dana kasnije, pre nekoliko dana,
imaju drugačiju formulaciju. Oni kažu svaki naš redakcijski sastanak počinje zapravo razgovorom o tome šta naši pretplatnici najviše čitaju. Zašto sam ovo spomenuo? Zato što mi recimo u Srbiji imamo potpuno drugačiju situaciju. Dakle, 90% medija na tom mestu čitaoca zapravo, kada govorimo o Kurijere de la Sera, ovdje ima oglašivače, zato što su oni glavni izvor prihoda, u delu medija i u drugom delu medija ima zapravo državu, odnosno neke lokalne samouprave ukoliko žive primjera radi od projektnog finansiranja. Dakle, samo ta jedna vrlo jednostavna činjenica, ko vam je najbitniji u vašem izveštavanju, mnogo toga govori šta možete da očekujete od tih medija. Ukoliko vam publika, koliko vam čitalac, gledalac, slušalac, jel tako, nije u fokusu, koliko vi na sastancima ne razgovarate o tome šta su oni najviše pratili, šta je njima najbitnije, šta vam oni kažu. A što se danas vrlo lako može ispratiti kada vidimo neki tekst koji je najčitaniji ili tako nešto? Ali kad vidimo tu statistiku šta je najčitanija, recimo kao u Srbiji, ta izdanja su otvorena, to je zapravo u Srbiji najčešće praćenje šta je oglašivačima najzanimljivije, odnosno statistike. Dakle, poenta je negde da bi trebalo da se okrenemo čitaocima, slušaocima, gledaocima. Tako da, je, zato što ne postoji, mi govorimo stalno o nezavisnom novinarstvu. Novinarstvo može da bude nezavisno ako ga finansira dominantno publika. Dakle, to bi bilo zapravo otvaranje za finansiranje od strane građana i na taj način bi mediji mogli da postaju korak po korak nezavisniji jer ne bi zavisili od države, kao što ste rekli, oglašivača. Tako, to je centralni model, to ne isključuje oglašavanje, to ne isključuje grantove, to ne isključuje mnogo različitih načina prihodovanja, evo, zarade, ali suština jeste u tome da se svi polako okreću kao ili ne tako polako, zavisi koje tržište je u pitanju, okreću se ka publici i vrlo su svesni toga da za 10 godina, za 5 godina, za 3 godine, u zavisnosti u kojoj ste zemlji, publika mora da bude najveći izvor prihoda. Primjer radi u Kurijera de la Sera već jeste, govorimo o Kurijera de la Sera, ali ako poredimo, recimo, evo, danas sam također imao priliku i vrlo značajan razgovor sa direktorom Dani Ken medija iz Slovačke, dakle njihov dnevnik, u kojem, verovali ne, za Slovačku koja ima manje stanovnika od Srbije, imaju 72.000 pretplatnika na svoje online izdanje. O kako bi mediji u pitanju? To je njihov dnevni list koji ima svoje online izdanje, a ovo konkretno, ovaj broj pretplatnika odnosi se na one 72.000 ljudi plaća da bi čitala originalan sadržaj njihovog online izdanja. Ne govorimo o PDF verziji štamponog, nego govorimo o onome što objavljaju na sajtu. Jel ta budućnost čeka i Srbiju i kako preći iz ovog perioda u taj period? Ta budućnost mora da čeka Srbiju za medije koji su kvalitetni, koji drže do sadržaja. Dakle, i tu treba biti poprilično otvoren, jasan, konkretan. Dakle, mi imamo 80% medija, da budemo realni, koje ne zanima publika, zanimaju ih oglašivači, zanimaju ih da budu u dobrim odnosima sa financijerima, kogod to bio. Za te medije to je potpuno irelevantna tema. I imamo 20-ak, verovatno, 10 do 20% medija koji žele da rade za publiku, jel, da se bave zaista novinarstvom. Za njih je to jedina opcija u budućnosti. To pokazuju svi trendovi u svetu. Recimo, ako posmatramo, Reutersov institut je objavio istraživanje još pre više od godinu dana u kojem 79% izdavača u svetu kaže da im je publika najbitniji izvor prihoda. Kad kažu publike, misle zapravo na pretplatu o kojoj sada govorim. Jasno. Interesuje me kako su prešli iz tog štampanih izdanja, odnosno kako su te ljude naučili da treba da plaćaju pretplatu. Da li je to upravo bio taj mamac teme koje građani interesuju? Da li je to bio razlog zbog kojih je došlo do tog postavka koji ste pomenuli sad za Slovačku, ako se ne varam? Za Slovačku, u Italiji, u svim zemljama, u Španiji, jel pa isto također, koji rade fenomenalne stvari. Dakle, uvek prvi korak je bilo jedna ogromna promjena, to je smanjujemo količinu sadržaja tekstova koje objavljujemo u toku dana. Primjer radi, u Kurijera de la Sera objavljuju 200 do 250 tekstova dnevno. Mi u Srbiji u jednom 4-5 puta manjem mediju sa manjim brojem ljudi, 4-5 puta manje broj ljudi objavljuju 4-5 puta više tekstova. Dakle, to znači to da je, oni smanjuje se broj tekstova. Da su budu zasićeni. Planjuje se broj tekstova da bi ti tekstovi suštinski bili analize, interpretacije, dakle kvalitetna
novinarska priča, a ne vesti koje možete da pronađete na 10-20 različitih medija potpuno besplatno. Jer su shvatili da prosto ovo što mi radimo, primjer radi u Srbiji, što su radili i oni do pre nekoliko godina, da prosto nema smisla zato što imate 20 medija sa istim sadržajem i zašto bi bilo ko platio da čita taj isti sadržaj samo na jednom mediju kada mu je na drugima besplatno. A to su najčešće neke agencijske vesti ili izveštaji sa određenih konferencija? To su najčešće agencijske vesti, tako je. One čine najveći udeo sadržaja online medija u Srbiji. Velika promjena im je bila, i to možda treba istaći zato što je to vrlo ekstremno bitna stvar. Dakle, na bilo kom od tih tržišta, kada se uvodila pretplata, u Srbiji, podsjetit ću, još nije. Ne postoji ni jedan informativni medij, dnevno informativni medij koji je uveo pretplatu na online izdanje. Kad god se uvodilo, uvek su reakcije bile iste. Možda je to moglo u Americi, ali ne može, pa tako je bilo u Švajcarskoj, neće Švajcarci platiti, tako je bilo u Norveškoj kad su oni uvodili. Dakle, mora se početi od nečega. Mora se početi od nečega, zato što pre počnete, taj proces traje, što pre počnete zapravo ćete obezbediti što bolju poziciju, što brže svoju poziciju do koje želite da dođete. Samo je pitanje u kom trenutku ćete početi raditi to. Što više odložete taj proces, on jeste težak, on jeste komplikovan. Biće sve teže i sve će biti zapravo, ne samo za... Biće teže zapravo finansijski održati funkcionisanje takvog medija. Zato što se prihodi, svi ostali prihodi iz godine u godinu smanjuju. Hvala mnogo na ovom razgovoru i na ovim istraživanjima koje ste nam donali. Hvala na pozivu. A vi ostanite uz nas, brzo se vraćamo. Inicijativa Proglas za manje od 4 dana dobila je potpise podrške više od 80.000 građana. U ovim trenucima u Zrenjaninu počinje prva u nizu tribina širom Srbije na kojoj će biti predstavljen tekst Proglasa. I dobrodošli u zonu društvenog dijaloga. Zona društvenog dijaloga po svom imenu odgovara svrsi zbog kojeg smo se svi ovde našli, ali kao što je svima vrlo očigledno, razmere i gabarita ovog prostora su krajnje, da tako kažemo, neprimerene važnosti i značaja ovog događaja. Naravno, mi možemo, i mnogi se jesu zapitali, a zašto ovde, zašto ne, jeli, gde ima više mesta, gde bi svi mogli da stanemo lepo, gde bi svi mogli da se mnogo bolje vidimo. Veoma ružan odgovor na ovako pitanje jeste činjenica da svi javni prostori, prostori koji pripadaju građanima Zrenjanina, prostori koji su namenjeni upravo ovakvim događajima, znači razmeni mišljenja i nekom dijalogu što građanskom, što političkom, su za nas zatvoreni i onemogućeno nam je da organizujemo bilo šta u takvim prostorima. Ranije su bile mogućnosti da odemo u kulturni centar ili da odemo u pozorište ili da odemo recimo u Hotel Vojvodinu, gde su sale naravno mnogo veće i gde bi ovo sve bilo mnogo laganije i elegantnije. Međutim, ono što je činjenica jeste da apsolutno niko nije hteo da izda prostor za ovakvu jednu tribinu i za ovakav jedan važan događaj, što je samo po sebi jasno u kom pravcu se želi delovati na informisanost građana o izbornom procesu, o izbornim mogućnostima i o tome kako i na koji način da se informišu i da razmene ideje jedni sa drugima. Pitanje slobode govora i slobode okupljanja u malim sredinama svakako pati od ove bolesti, pa i Zrenjanin, nažalost, nije daleko od toga. Tako da smo iz tog razloga izabrali da se sastanemo ovde, naravno, olakšavajući okolnosti što imamo napolju video vol, pa će se sve ovo direktno prenositi. Ljudi koji, nažalost, nisu mogli da uđu, će moći to da gledaju na ulici. Pa eto, imamo jedan performans, ali svakako, koliko god je značajno, ono je isto vreme pokazatelj jedne, da tako kažemo, krajnje zatvorene, konzervativne i bahate vlasti lokalne, koja, eto, smatra da ovo ne treba da se čuje i da ne treba da se vidi. Tako da je zaista velika
čas što imamo toliko različitih medija koji će ipak uspeti ovo da prenesu i da pokažu koliko nas ima zainteresovanih i za priču, i za razmenu ideja, i za jeli, pokazivanje svakako jeli, osnovnog mišljenja o tome kako ćemo i na koji način da svoje građansko pravo, pravo glasa ispoštujemo. Ja bih tako za početak htela da kažem par reči u stvari o važnosti svega ovoga što smo mi danas organizovali, što se organizuje širom Srbije. Znate, u procesu učenja o holokaustu kojim se ja vrlo dugo bavim, postoji jedan vrlo interesantan pojam, a to je pojam bystandera, to je pojam posmatrača. I posmatrači su u vreme nadolaska nacista na vlast, u stvari jedini imali mogućnost da odluče kako će da deluju, kako će da se ponašaju, da li će da naprave taj iskorak, da li će da naprave tu jednu akciju i da pokušaju da nešto spreče ili da se nečemu suprotstave, ili će da okrenu glavu i da se prave da ništa ne vide. Ja smatram da smo mi suviše dugo bili posmatrači u našim sopstvenim životima i u životu ovog našeg društva i od okretanja glave koje je, nažalost, poprimilo velike razmere, došli smo u situaciju da naša, ne samo država, nego i naša domovina bude oduzeta, da nam bude oteta od ljudi koji smatraju da imaju pravo na sve, od ljudi koji smatraju da mogu da svaku rupu u zakonu iskoriste za svoju ličnu korist i da nam na svaki mogući način spreče da budemo zaista građani u svojoj sopstvenoj zemlji. Mi smo država u kojoj su skoro sve društvene institucije potpuno razorene, u kome nijedna društvena struktura nije niti celovita, niti postoji bilo kakva vrsta plana ili bilo kakva vrsta mehanizma kojim bi se ona mogla popraviti. Mi smo društvo u kojem nijedan sistem ne funkcioniše onako kako zakon i ustav propisuju. Sve je to, da tako kažemo, oteto, preuzeto od ljudi koji, nažalost, su se pokazali kao vrlo loši upravljači, vrlo loši domaćini, da jeli, se izrazim fino i kulturno u odnosu na jeli, sve ono što mi možda i mislimo o svima njima. Ono što nam je takođe negde važno da razmislimo, to je zaista koliko smo spremni da taj iskorak napravimo i koliko nam je zaista dosta života u ovako otetom društvu. Mi smo kao građani u stvari suvereni ove države, naši glasovi su ti koji odlučuju o tome kako će izgledati ovo društvo i kako ćemo živeti, kako će nam biti kultura, kako će nam biti vrednosti, da li ćemo da živimo u vladavini prava ili ćemo živeti u njihovoj vladavini. I ova vlast se zaista svojski trudi da svako takvo postavljanje pitanja i svaku diskusiju na ove teme veoma ozbiljno spreči, onemogući ili okalja. Međutim, uprkos tome, evo, mi se nalazimo i na ovakvim mestima i još ćemo se nalaziti do 17. decembra. I to je negde, bar po meni, jedna vrlo retko optimistična stvar u moru poprilično pesimističkih događanja koja nas okružuju. I kriminal, i korupcija, i bahatost, i laži sa kojima smo suočeni i kojima smo izloženi svih ovih 11 godina su na neki način doveli do toga da smo zaboravili da je najjače oružje u našim rukama upravo ta olovka koju treba da iskoristimo 17. decembra. I mi ćemo danas uz ove divne i sjajne goste koji su nas počastili svojim prisustvom da razgovaramo o tome zašto je važno da naša građanska prava koja imamo samim time što smo građani ove države zaista iskoristimo na pravi način, da prestanemo da okrećemo glavu na drugu stranu, da prestanemo da žmurimo i da prestanemo da se plašimo onoga šta bi moglo biti i da negde možda dovedemo do toga da se i oni možda malo uplaše od nas i
završila bi sa time, sa rečenicom koju verujem da ste svi jeli čuli i koja je neki način možda može biti moto celog ovog skupa i svih budućih jeli skupova, to je da ova zemlja nije samo njihova, ova zemlja je malo i naša i da mi treba da uzmemo par svoje ruke. Hvala. Pa sad ja. Dobro večer, ja sam Filip Švarov, glavni urednik Nedeljnika Vreme. Mi ćemo se večeras potruditi da budemo što koncizniji, što jasniji. Pokušat ćemo da otvorimo dijalog i očekujemo u jednom trenutku i pitanja iz publike. Ali, ajde da počnemo, dakle, od sudije Majića. Ja pratim politički život već 30 godina i ne mogu da se sjetim od kasnih 90-ih da sam prisustvovao jednoj sličnoj tribini, da su ljudi stajali, da se nije moglo ući i tako dalje. Kao da nas je uhvatila jedna vrsta apatije, ja moram da priznam da nisam očekivao ovoliki broj ljudi, naprotiv. I nisam očekivao da će Proglas danas popodne, kad sam zadnji put pogledao, bilo je, ne znam, 70 ili 5, 6 hiljada, kad smo polazili? 85, evo, znači za 10 hiljada. Bravo, bravo! Gospodine Majiću, da li ste vi ovo očekivali i da li ste iznenađeni? Hvala najpre Zrenjaninci, hvala vama što ste došli i hvala vam što niste prestali da živite i da verujete, vidim to najpre ovde. Ja nisam iznenađen, ma kako to, ne, ja mislim da će biti tu još više ljudi, ja mislim da će ih biti sve više, svaki glas, svaki čovjek će oslobađati nekog do njega i sasvim siguran da će to ići i ka nekim brojkama kojima se trenutno i ne nadamo, ali to nije najvažnija stvar u svemu ovome. Najvažnija stvar u svemu ovome je zbog kojeg smo se i okupili, da pokušamo da se probudimo, da se trgnemo. Da kažemo, malo pre rečeno, ova zemlja je malo i moja. Nije malo. Ova zemlja je naša. Ova zemlja je samo naša. Mi povremeno damo punomoći nekim ljudima da je vode. Oni to rade na različite načine, ali ona je isključivo naša i kad ste dali punomoć, možete da ga vratite nazad kad ste nezadovoljni, a učinjeno je da smo mi u potpunosti stavljeni sa strane kao ti punomoćnici, ljudi koji su na vlasti. I sad zamislite u redovnom životu kako bi to izgledalo. Dali ste nekom punomoće i on vam je rekao, ali ti me sad više uopšte ne interesuješ. Sad ja imam punomoć i mogu radim šta god hoću. Sad mogu da prodam kuću, mogu da prodam deo stana, mogu da te razvlastim od imovine. Pitaću te ponovo za 4-5 godina malo o tome šta misliš, a u međuvremenu ćuti i tapši. Ćuti i budi zadovoljan što se nije desilo nešto gore, što nisam pored kuće prodao još ne znam šta. I većina nekako kao da se pomirila sa tim, kao da je to potpuno prirodno, a to je sve samo ne prirodno. Sve ovo što radimo i što pokušavamo da uradimo je u jednom širem smislu taj naš proglas, poziv na dizanje glasa. Ne samo na glasanje, nego na dizanje glasa u situaciji u kojoj izgleda da taj glas nikoga preterano ne interesuje, osim kada treba zaokružiti. U međuvremenu je bolje biti tih, bolje ćutati, bolje ne postojati. Hvala vam. Gospodine Bjelogrlić, vi ste me ispravili za broj potpisanih ljudi koji su potpisali proglas. E sad, mnogi ljudi evo, pitaju okolo, a šta vi zapravo želite s tim potpisima? Šta ti potpisi znači? Ja da pozdravim naše domaćine. Hvala vam što ste došli u velikom broju. Za razliku od Švarma, ja sam očekivao ovakav broj. Pa evo ovako, ja mislim da od danas treba da se probudi taj, pa evo ne znam, pokret, te nekog građanskog krika koji je ovih 14 ljudi imalo, uzelo sebi za pravo da ga pokrene i da pozove ljude da nam se pridruže. I ja očekujem vrlo konkretno i zato
Evo, danas je prva tribina. Ja očekujem da u razgovoru sa ljudima po gradovima po Srbiji, koliko stignemo da obiđemo, pokušamo zajednički da dođemo do nekih pravaca kako da pokušamo da zaista krenemo da menjamo sistem. Mi svi znamo, i ne moram sad to da ponavljam, da je najveći problem kod ljudi je taj što ne veruju više političkim akterima. I da taj čuveni Kurta i Murta se stalno smenjuju. Nikako da zaista promenimo neke osnovne stvari na kojima počiva naše društvo. I sad ovo verovatno deluje idealistički da mi mislimo da možemo da pokrenemo tu lavinu, ali ja nekako verujem i kada sam čitao istoriju, svi veliki pokreti i sve velike promene su i nastale iz nekog idealizma. Ne znam koliki su naši dometi, ali zato očekujem da od danas, evo svi vi koji ste danas ovde, uzmete po 50 ovih proglasa i pronađete 50 ljudi koji će da pročita taj oglas, proglas, i ako se sa njim, ako pronađe da je, ako se slaže sa time, da stane uz to. I da oni pronađu još 50 ljudi. Znači, nije sad samo pitanje koliko će potpisa tu da se skupi, nego da počnemo zajedno da razgovaramo koje su to neke osnovne stvari koje bi mi kao građani mogli da ponudimo kao pravce rešenja da ovo društvo počne da se menja i da možda sutra u nekom dijalogu sa političkim akterima koji su spremni da ulaze u promene, možda im damo neke naznake i kažemo, evo, ovo vam narod poručuje. Za ovo je narod spreman da stane. Za ovo je narod spreman da se bori. Ako oni već to nisu sami shvatili, a očigledno nisu baš dovoljno shvatili ovi na vlasti, ni ne razmišljaju tome, a čini mi se da i ovi nekako nemaju baš najbolji, ne čuju baš najbolje. Ja ne znam da li smo mi u stanju to da uradimo. Ja zaista ne znam, ali evo, mi smo došli sa uverenjem da možda možemo da pomirimo neke stvari. I ja bih voleo, evo da ne znam, da krenemo. Mene poslednjih dana, evo, poručuju mi da uzimam neke pare od države za ne znam zašta. Za to. Evo, ja sam sad, evo, iz Renjina, kažem, postoji zakon o poreklu imovine. On postoji, ne primenjuje se. Evo, ja pozivam da ta komisija koja počne to da radi i neka urade popis moje imovine i vide kako sam ja zaradio sve, ali pozivam da to uradi Željko Mitroviću i da urade i Vučićeviću i da pourade Ani Brnabić i da urade Vulinu. Pa da vidimo šta su oni imali pre 10 godina i kako su oni stekli. Evo, nema nikakvih problema. Ajmo da krenemo od tog jednog zakona. Evo, ajmo da svi kažemo, ajmo da krenemo, da počnemo da primenjujemo taj zakon postoji. Znači, ne moramo da krenemo od nekih zakona koje ćemo mi da možda predlažemo ili da provociramo političke aktere da ih naprave. Ajmo ovo što imamo da počnemo da primenjujemo. Evo, ja 5 dana slušam da Miša Majić ima zgradu. Odlično. Ajde da vidimo, ako Miša Majić ima zgradu, da vidimo šta ti, Vuline, imaš. Šta imate vi sada da ih ne imenujem, a mogu, mislim, nego ne mogu da im se setim baš imena. Ali ajmo da pokrenemo, jer tako, jer nas vređate, jer nam govorite da imamo, pa ajde da vidimo jel imamo. Vi ste vlast, vi imate zakone, imate mehanizme, ajmo da proverimo to što vi tvrdite. Evo, ja sam spreman. Jeste li vi spremni? I tako dalje, ja se nadam da ćemo mi vrlo brzo naći neki mail, neki telefon, neku adresu gde će građani moći da prijave svaku uzurpaciju, svake pretnju, svaki pokušaj manipulacije. Ajmo da se oslobodimo straha. Ova grupa će pokušati da pronađe advokate, da pronađe stručne ljude koji će im pomagati u tome. A dajte da... To je druga stvar koju moramo da se oslobodimo straha. Da li vas ja dobro razumijem, to će biti uskoro na proglasu? Da, to će uskoro biti na proglasu. I aktiviranje zakona o poreklu imovine i određene adrese, mailovi ili već neki centar gde će ljudi moći da prijavljuju svako maltretiranje, svako sejanje straha, svaku pretnju, svaki pokušaj manipulacije, ove igre sa adresama, prijavljivanje ljudi.
dajmo da to prijavljujemo, da jedni druge ohrabrimo da se to prijavljuje. Zato je taj broj od 85.000 ljudi, ja želim da verujem da će biti mnogo više. Nije on bitan nama da bi mi videli da smo mi u pravu, nego da se ujedno vidimo koliko nas ima, koji smo spremni da se aktiviramo, da se probudimo, ali ne sad samo da ovde, da to zvuči kao neka demagogija ili parola, se probudimo, nego mi ćemo pokušati da nalazimo neke konkretne korake kako izgleda to buđenje. Konkretne korake. Spremni smo, pokrenuli smo i jednu inicijativu da vidimo kako da se zaista napravi taj REM, da on ne bude zavisan od političke većine, nego da zaista profesionalno obavlja svoj posao. Pokušat ćemo sa ljudima koji su stručni u toj oblasti, zajedno sa nama, i zato da probamo da nađemo, da ponudimo neki okvir rešenja. Nismo mi najpametniji, nećemo mi da pravimo platforme za političke stranke. Mi ćemo samo da pokušamo kroz razgovor, i zato služe i ove tribine, da čujemo ljude, da vidimo, da čujemo ideje i da negde probudimo taj neki najvredniji deo Srbije, a to su časni, pošteni, radni, vredni ljudi koji više ne veruju da je nešto moguće promeniti. To moramo, te ljude moramo da promenimo, jer oni su Srbija. Eto, toliko. Hvala. Hvala vam. Profesore Jovanoviću, sad, od trenutka kada je nastala ova grupa Proglas, da je tako nazovemo, krenula je jedan histerični napad vlasti na sve učesnike grupe, najviše na gospodina Bilogradića. Da li to pokazuje i jednu matricu ponašanja ove vlasti i odnosno da li je ti napadi protiv grupe, da li je to pokušaj zapravo zastrašivanja građana? Najpre da se i u svoje lično ime zahvalim svima koji su došli večeras. Senka je rekla da smo mi počastovali vas dolaskom, a zapravo je obratno. Vi ste nas počastovali ovolikim dolaskom. I to je ono što smo od početka imali na umu, da zapravo u ovom direktnom kontaktu sa građanima otvorimo sve teme koje nas tište. Da se vratim na vaše pitanje. Nema tu specifično ničeg drugog od onoga što neko na nekom dnevnom nivou nekome kaže šta ti imaš da govoriš ovo ili ono protiv vlasti. Samo su ovde nekakva imena koja su poznatija, pa su te optužbe malo veće, pa su zamotane u nekakve, kako kažem, formulacije koje još više zveče, ali suština je ista. Zatire se svaki oblik kritičkog mišljenja. Zatire se na svakom koraku. To je društvo, znate, jednoumlja. To je društvo u kojem ne možete slobodno da saopštite svoje mišljenje. Mi smo na mnogo načina vraćeni u jedno predpolitičko doba. Vidimo ovde ljude koje mogu da procenim njihove godine i oni znaju, jer su od 90. godina kada je zanovljen ponovo nekakav pluralistički sistem u ovom društvu, siguran sam da mogu da vide da su u nekim aspektima stvari gore nego ikada. Gore nego ikada. Pazite, postaje normalnost to da mi ne možemo da se sa vama sretnemo u nekakvom pristojnom okruženju, jer ne možete za novac da dobijete neko mesto. Dakle, ne da vam neko da i pokloni i ne znam šta, nego ne možete ni da ga iznajmite, zato što ste tobož, ne znam, pretnja državi. A pretnja ste državi zato što onaj koji vlada državom sebe poistovećuje sa državom. A država smo zapravo svi mi, građani. Jel? Tako da ovo što su reakcije, verujte mi, mi smo negde očekivali da će se tako nešto desiti, ali rekao sam to, ne hajemo zaista na to što su i pretnje i neka vrsta defamacije, zato što nas one s jedne strane neće pokolebati da radimo ovo što radimo,
a činjenica da na njih ne možemo da odgovorimo na mestu na kojem su nam upućene, samo još jedna potvrda o tome da živimo u jednom raspolućenom društvu u kojem nam neko sada sa tih otetih frekvencija, ali otetih po istom postojećem zakonu koji samo treba neko da primeni i kada bi ga dosledno primenio, ne bi tu frekvenciju imao ni jedna od ovih televizija, a javni servis bi bio ono što treba da bude, a to je javni servis. Dakle, ne treba nam ništa novo, samo da se ovi zakoni države koji već postoje dosledno primenjuju. Dakle, sada nam neko zaklonjen udobno tamo sa te strane u tim frekvencijama, zato što misli da se nikad ništa neće promeniti, poručuje sve to što poručuje i pritom bezočno laže. Znate, sad smo trenutno u stanju najbezočnijih laži, najbeskrupuloznijih laži koje će verovatno kako vreme odmiče biti sve veće i veće, ali sam siguran da će to kod građana izazvati samo još veću reakciju i još veću potrebu da se probude, da dignu glas i da uzmu stvari u sopstvene ruke. To je ideja Proglasa. Hvala vam. Gospođo Bojković, kad smo dolazili, tu je moja koleginica Marija koja kaže da 20 godina kako je počela profesionalno da radi, dolazi u Zrenjanin da se bavi problemom vode. Taj problem do dana današnjeg nije rješen. E sad, promijenili su se neke vlasti, ali jedna je 11 godina je tu. Kako je moguće, dakle, da ljudi koji nemaju vode, koji imaju realne probleme, koji ih zagađuju, jer vidimo i sve što se to dešava, kako ohrabriti te ljude da uzmu olovku i da pokušaju nešto da promijene? Pa ja lično mislim, pre svega dobro veče svima. Hvala na poseti ovolikoj, da. Ali ja mislim da tim ljudima i ne treba ohrabrenje. Oni imaju dovoljno svoga ličnog motiva, da, jer pazite, to je najgore kada ti nemaš vodu. A ja mislim da ima i više od 20 godina. Ja sam davno dolazila u Zrenjanin, samo 20, jel? Dobro, izvinite, preterala sam, da. Ali gledajte, to je prosto nenormalna situacija da jedan grad nema vode za piće normalne 20 godina. I ja svaki put, i kad mi se spomene Zrenjanin, prvi put što pomislim, pomislim to. I ovo sad kad smo dolazili, opet prvi put, pa ovde nema čoveče, ljudi nemaju vodu, normalnu vodu za piće na česmi i tako. Znači, šta sada ja treba da vam kažem? Ti ljudi, ja mislim da njima ne treba podsticaj, verujte mi. Ja tako verujem u njih da će oni stvarno uzeti olovku i reći pa stvarno dosta više, dosta više. Razumete, jer pazite, a s druge strane, a mogu li još nešto kažem? A s druge strane sam videla ovaj Ling Long, pa čekajte. A to? Pa ja mislim da vaši građani imaju... Da, da. Mislim da vaši građani, i kako da kažem, imaju i tekako dubokih svojih motiva da jednostavno uzmu olovke, da izađu na glasanje upravo zbog nevolje koja vas je snašla pre 20 godina, koja traje i ove koja tek, ova je tek na pomolu, pazite. A koliko sam se raspitala, jel u tom Ling Longu, pitam danas, jel rade uopšte naši ljudi? Rade? Koliko? Nekoliko znate. Da. Da. Da, znači kada govorimo o radnoj snazi u Ling Longu, ako zanemarimo onu veliku aferu sa otkrivenim Vijetnamcima koji su bili da. Žrtve trgovine ljudima i koji su na neki način uspeli da se vrate, ono što mi trenutno znamo jeste da uopšte cela teritorija fabrike se u stvari tretira kao kineska država. Da, to znam. Znači da ne, mi nemamo prava, znači naša policija, ambulantna kola, nemaju prava tamo da ulaze, osim ako nisu pozvani. U nekoliko nesreća u kojima su stradali naši radnici bilo je vrlo... Nastavite vi. ...velikih problema da se to reši.
a sa druge strane možemo da vidimo da je obezbeđenje je naše, a većina je radnika kineska i tu su u stvari dosta stvari koje mi ne znamo i koje se na neki način drže u tajnosti. Dobro. Ja vas molim, samo malo, molim vas da se svi smirimo. Imaćete pitanje, priliku da postavite pitanje, a sada nemojte ometati tribinu. Molim vas da mi... Dakle, moćete da postavite pitanje, moćete da kažete što želite, ali sada idemo dalje. Idemo dalje, hvala vam. Ajde mi da se vratimo našoj temi. Da. Molim vas da okrenite se prema meni, nastavljamo gdje smo stali. Nemojte da podležemo ovim provokacijama, molim vas. Nemojte. Molim vas. Nemojte da podležete ovome. To je to. Molim vas. Dajte da završimo, da mi nastavimo našu tribinu. Molim vas. Molim i novinare da se okrenu vamo. Molim vas da mi nastavimo našu priču. Ovo je namerno sve, ne bi li rekli da smo mi divljaci. Nemojte to, nemojte. E, dobro. Dobro je, šta je? Gledamo sad, mi smo došli ovdje da pričamo. Nemojte, da. Gospođo Bojković, ja to. To je to. Evo, ovo, izvinite, ovo je pravi odgovor koliko ima naših ljudi u Ling Longu. Evo, dobili smo ga na ovaj način, nažalost. Hvala vam. Idemo dalje. Gospodine Bajiću, jedna od stvari koje smo čuli ovdje i zbog čega se i ova grupa Proglas nastala jeste da se ponude rješenja. Kada pričate sa ljudima, onda kao jedan od najvećih problema govore nepravda. Vi dolazite iz pravosuđa, vi ste ti koji treba da utvrdite šta je pravda, šta nije. Kako riješiti taj problem? Kako da građani Srbije konačno mogu da dođu do svoje pravde? Pa odgovor je i težak i komplikovan, ali i relativno jednostavan. Znači, ako hoćete, ako planirate da nešto menjate u nečemu što je ovako duboko potonulo, kao što je, plašim se, društvo u kom se nalazimo, ako imate nesporne, gotovo svakodnevne dokaze o vezama ozbiljnog organizovanog kriminala i vrhova države, ako imate ozbiljne tvrdnje o tome da je korupcija prožela svaki segment ovog društva, ako imate već svedočenja jedni drugih koji se optužuju, pripadnici jednog dela sistema, druge delove sistema, sedite se samo bivšu državnu sekretarku u MUP-u i bivšeg ministra MUP-a, šta su jedno o drugom govorili. Znači, ako imate tako strahovite tvrdnje o tome da je vaša država možda povezana s mafijom, a to niko ne proverava, i kad pitate kako to da promenite, pa prvi korak je morate da priznate da ozbiljno ste zastranili. Ako vi pak stalno uveravate društvo i ljude, ne, to, mi nismo zastranili. To što vi vidite i što se mi sad i međusobno optužujemo za kriminal, to nema nikakve veze, mi smo super. Ovo je država pravde i ovo je država institucija, onda nema nikakve mogućnosti. Znači, prvi korak je uvek morate jasno i glasno objasniti ljudima, mi smo debelo zastranili. Jer tek nakon toga možete preduzimati korak. Pa videti zašto ste dotle došli. Da li ste birali ljude koji su apsolutno nesposobni za to? Da li ste birali ljude koji su bili sumnjivi za te poslove? Ili ste nešto treće
napravili. Znate, meni to i dalje ostaje prilično fascinantno kad gledam sve ovi, nikako se ne mogu pomalo i načuditi. Uzmite situaciju u kojoj tražite profesora detetu. Za bilo šta. Za klavir, za jezik. Pa šta radite prvo kad ga tražite? Raspitate se kod prijatelja, pa ko je taj čovek? Kakvi su mu dosadašnji rezultati? Šta je radio do sada? Čime se bavio? Jel ne daj Bože imao nekakve nepodopštine i tako da. Pa sad zamislite u toj situaciji da vam neko kaže, čak ne ni dokaže, nego kaže, ej vidi, taj najverovatnije šuruje s mafijašima. Ili taj najverovatnije ima nekakve veze sa dilerima droge. Ili taj se bavi organizacijom batinaša. Pa biste dali dete takvom profesoru? Nema potrebe ni da dajemo odgovor. Ne morate dete. Jel biste uzeli takvog vodoinstalatera? Jel biste uzeli takvog arhitektu? Za koga biste to čuli? Da ne kažem advokata. A mi sve to ne problematizujemo kad je u pitanju najviši državni aparat. Pa to nekako nema veze. Znači, prvi korak je reći mi smo ozbiljno zastranili. I to je, ponavljam, razlog zašto smo se okupili, da to ljudima saopštimo. Juče, kada ovo što reče Bijela, su rekli kako imam zgradu. Ja u prvom trenutku nisam ni shvatio šta se dešava i zove me tast. I malo se šali, kaže, ti meni nisi rekao, ti od nas kriješ, kaže, zete, ovu velelepnu zgradu. I ja se naravno malo našalim sa njim, ali kažem, molim vas, pokažite ljudima u Arilju. Kakve su to laži? Nije to sad pitanje da li sam ja, sad lažu o meni, sutra će o njemu. Pokažite im na primjeru, jer tamo me ljudi znaju igrom slučaja su odatle. Pokažite im kako se bezočno laže. Znači, to sutra može biti oni ubica. I to je nešto za što verujem da jednoga dana se mora odgovarati. Za ovo huškanje ljudi na ljude. Za ovu mržnju koja se stvara. Se jednoga dana mora odgovarati. Hvala. Pomenuo se ovdje već i taj 17. decembar. Gospodine Bjelogrlić, šta vi očekujete od 17. decembra? Šta je tu uspjeh, šta je neuspjeh? I još jedno samo pitanje, pa kad idu, nek bude tri. Da li i ova tribina i ovo što vi radite, mislim vas grupa, da li to pokazuje da se nekoj apatiji u Srbiji polako vidi kraj? Ajde, krenemo od posljednjeg pitanja. Ja to ne znam, ja da ne verujem da se ljudi mogu probuditi iz apatije, verovatno ne bi ni sedao danas ovde i ne bi pokrenuli celu ovu stvar. Ja mislim da je vrlo moguće. Ja sam bio na demonstracijama, govorio sam. Te demonstracije su me probudile iz jedne vrste, da kažem, depresije u kojoj sam bio. Jer sam i ja počeo, koji sam po prirodi optimista, počeo da nekako sumnjam da je više išta moguće promeniti u ovom društvu. I najviše sam se plašio mladih. Da mladi nisu u to poverovali. Jer to bi me porazilo najviše. Moja generacija je takva kakva jeste, pretrpela je razne stvari i nije baš, eto, uspela da ostavi nekakvu pristojnu Srbiju svoje deci. I onda sam se uplašio da su i deca digle ruke od nas. Pa, kad smo pokretali sve ovo, onda sam razmišljao često da smo verovatno mi neki entuzijasti, da verovatno smo baviti se prosvetiteljstvom na Balkanu u Srbiji, da je to čak i utopizam, idealizam. Ali onda sam rekao sebi, ok, nećemo verovatno uspeti, ali makar će ti neki klinci, ti neki mladi ljudi videti da postoje neki ljudi koji se bune i koji su možda za njih neka vrsta autoriteta ili nisu autoriteta, čuli su za njih. Znaju da ti ljudi ne moraju to da rade. Znaju da nisu primorani to da rade, ali eto, žele da uradi i da od toga neće imati nikakvu korist i da će onda možda i oni reći, aha, dobro, nije baš sve propalo. Nisu baš svi pristali da ovde nema popravke. Da je ovo sve otišlo dođevala. Pa ako ništa, eto, makar i to da uradimo,
ja bih bio zadovoljan, a očekujem, pošto sam po prirodi takav, očekujem mnogo više. Zaista očekujem, evo ja sam sada u poljima lančanih reakcija, očekujem da ovo bude jedna ozbiljna lančana reakcija koja će se pokrenuti. Tako da mislim da sam ti odgovorio i na ovo prvo pitanje, šta očekujem od 17. decembra, očekujem dosta. Profesore Jovanović, dakle, pominje se taj, evo, Dragan je rekao da očekuje mnogo, dosta. Ali Srbija je toliko devastirana. Mi nemamo ni televizije, te televizije koje imamo, mnoge od njih zapravo prave tu jednu zombiranu publiku, publika koja je spremna da sluša svađe, tučnjeve, obraćanje i šta god. Kad pogledamo u bilo koju instituciju društva, vidimo da je ona, ako nije baš urušena, onda je narušena. Šta će zapravo nas čekati poslije 17. decembra i drugih mjeseci? Koliko će vremena se zapravo potrošiti da se Srbija vrati u neko normalno stanje? To je vrlo teško pitanje, ali svaki veliki put počinje prvim korakom. Tako da moramo napraviti taj prvi korak, a ne treba da imamo iluzije da je dugačak put, nažalost je dugačak put pred nama u pretemeljenju ovog društva i vraćanju zapravo na nekakve zdrave, sistemski zdrave osnove, jer gde god zagrebemo mi vidimo zapravo jednu vrstu truleži i jednu vrstu rastakanja tog sistema. I u takvom stanju plivaju isključivo oni koji inače bi plivali u jednom izopačenom sistemu i oni koji su privrženi i profitiraju od takvog jednog izopačenog stanja. Zato je neophodno da napravimo prvi korak, ali nesumnjivo da će taj preporod trajati dugo. Ali evo, već smo neke stvari pomenuli. Dakle, za početak postoji čitav set zakonskih propisa koji samo čekaju da budu primenjeni. Samo čekaju da budu primenjeni. Ja stalno govorim, prava mera reforme pravosuđa je jedna pravosnažna osuđujuća presuda visokom državnom funkcioneru ove zemlje. To će pokazati, a samo da ne bude, ja ne verujem da iko u Srbiji misli da postoji takvo stanje da baš ni jedan državni funkcioner ne bi u nekakvom nezavisnom sudskom procesu zapravo takav ishod dočekao. Dakle, jasno je da ono što trenutno imamo jeste da se te i takve, ti takvi slučajevi stavljaju u fioke, da su zapravo, kako to često kažem, u ovom društvu neki jednaki od nekih drugih. I ako to baš nije zverinjak, vidim da im je to strašno zasmetalo, to onda... Ja preuzimam na sebe. A znam, ali to što si ti rekao nije impliciralo svakako ne to da smo svi koji živimo ovde zveri, nego da su oni koji su zapravo takav režim instalirali ga tako da budu jednaki i bolji od nas, da kažemo, običnih građana koji želimo boljitak ovom društvu. I na svakom koraku vi vidite da se zapravo zakoni na neke privilegovane ne primenjuju. Da li je to od neplaćanja kazne za bahato parkirani auto na mestu gde se inače ne parkiraju, do toga da će rođaku ili detetu ili ovom ili onom opet neće biti suđeno zato što je ili će biti najblaže moguće osuđen ili će u sledećem koraku neko zgrnuti nekakav ogroman novac, a da niko od nas ne zna kako i kojim čudom se to dogodilo. Ovo što je Bijela rekao, ja mislim da je prvi korak. Evo nas 14, ispitajte nam svima poreklo imovine,
pa onda da vidimo iz druge strane, nek se nađe 14 koji će na crtu da izađu i da to isto urade sa svojim poreklom imovine, pa da vidimo ko će odatle izaći iz te borbe časni, eto, i čisti. Gospođo Bojković, baš u Zrenjaninu vas gdje vidimo jednu strašnu devastaciju prirode, dakle, jedan udar na ekologiju gotovo nezapamćen, ali nije to samo stvar u Zrenjaninu, možda je ovdje najpoznatije. Da li je moguće stati na kraj uništavanju prirode, zraka, zemlje, vode? To je apsolutno moguće, ali tu isto tako, kako da kažem, to je nešto na što svi imamo pravo. Zemlja, voda i vazduh. To nije ničiji, kako da kažem, nikakva svojina neke grupe ljudi. To je nešto na što svi imamo pravo. To je nešto najnormalnije da se to brani. I to naravno, evo u Zrenjaninu imamo ovu situaciju sa vodom, sa zagađenjem, sa ovim Linglongom. Zatim imate, mislim, ne znam što sve da nabrojim, imate šta se radi u Homolju, razumete? Šta se radi uopšte, šta preti tamo oko Šapca i Loznice sa Rio Tintom. To su ataci na nešto, pa šta se radi u Novom Sadu sa Šordošom, razumete? Više ne znam, ja imam puno toga po Srbiji. I još se planiraju se ti prljavi rudnici i onda se kaže da kada neko stane u odbranu prirode, znači vode i vazduha i zemlje, onda se kaže vi znači ste protiv toga da mi imamo privrednu granu rudarstva. Pa nije. Nije. S druge strane, ono što se tiče rudarstva, tu jednostavno, evo, stalno su nesreće u rudnicima. Pa to nije da smo mi protiv rudarstva, nego kakvi su uslovi rada u tim rudnicima. Da je to opasno po život rudara koji oni stalno reskiraju i to još od kad ikad, kad se oni spuštaju u jamu, ono piše srećno. Otprilike znači vrati se živ. To je od kad ikad, a evo ga, to je za 50 godina koliko je napredovala tehnologija, to postoji, razumete, mislim, takav rizik od njihovog života. Prema tome, ovo je nešto za mene najprirodnije da čovek štiti zemlju, vodu i vazduh, jer mu je to potrebno za njegovu biološku egzistenciju pre svega. Razumete, sad naravno, svi koji to kažu, dobijamo one lažne etikete, otkud se vi pa razumete u ekologiju. Pa šta imam da se razumem ja u ekologiju? Šta ima da se neko od nas razume? Postoji i stručnjaci, naravno, koji se razumeju. Oni su marginalizovani, a mi koji smo javne ličnosti kao recimo ja, onda kaže, ono, znate, pežorativno čuvena ekološkinja, šta ona zna, otkad ona zna. Nemam ja šta tu da znam, kao ni vi, dragi ljudi. I vi valjda znate koliko je važna voda, koliko je važna zemlja i koliko je važan vazduh. Šta tu ima dalje da se zna? Eto, toliko. Hvala vam. Pošto je jedna od važnih stvari ove grupe Proglas, dijalog, ja ću ih pitati da li ima neko, da li neko još nešto želi da kaže, nešto što nisam pitao, a onda bih pozvao publiku da postavlja pitanje. Ja sam to rekao i kada smo predstavljali ovo, vrlo kratko ću reći. Činjenica je da je jednom sudiji u redovnim okolnostima, u normalnim okolnostima, ovdje ne bi bilo mjesto. Da smo mi jedno uređeno društvo, ja bi prvo bio u odelu i kravati, ne bi bio ovako u ovome. I ne bih pričao o ovim stvarima, jer sudije načelno o tome ne priče. Međutim, mi nismo u normalnim okolnostima. Mi nismo u normalnom društvu i ja sam želeo i tim gestom i nadam se da će to, i ne samo to, i nekog od vas povući i da ćete vi nekog od vaših prijatelja povući. Ja sam to rekao i to nije nikakva floskula. Ja očekujem da će neko da se nađe da pozvan da sultanu prinese i moju glavu, da pokrene postupak, da me razreši sudijske funkcije zbog ovoga što sam na ovim tribinama, što sam u tome, ali sam potpuno spreman na to. Ne može se ovom promeniti bez žrtava. Ne može. Jednostavno, nema iz udobnosti doma, čekat ćemo da neko drugi reši i tako dalje. Ako je to potrebno, ja sam rekao, nemam nikakav problem sa tim. Da budem sudija u zemlji bez zakona i suda, ja neću.
ako mogu da budem sudija, bit ću sudija u zemlji zakona i suda. Ako je to nemoguće, nemam nikakav problem da ne budem. Mnogo je teže ljudima, ja sam toga svestan, ali želeo sam i na taj način da im kažem, nemojte doživljavati ove ljude kao ljude koji su negde sa strane od ozgo gledaju. Mi smo isti vi, imamo neke druge poslove, ja znam da isto tako pritiskaju druge ljude, da im nude otkaze, da ih teraju da potpisuju pristupnice, da ih teraju da obezbeđuju sigurne glasove, ali mora se rizikovati ako se želi istupiti iz jednog nakaradnog sistema. Jer to nije normalno, ljudi. To nije normalno. Čovjek nije rođen da bude rob koji juri i skuplja potpise. Čovjek nije rođen i niko vam taj život nije dao da biste bili nečiji rob i da biste mu skupljali sigurne potpise, a da u suprotnom vam one ugovore o delu na određeno i tako dalje ne potpisuje. I pogledajte se i kažite, neću to da radim. Neću to više raditi. Samo se nadovežem na ovo što je Miša rekao. Sigurno, to je takođe pitanje kome se mi obraćamo, jer će mnogi reći, pa vi se obraćate već ljudima koji misle isto što i vi. I tu onda nema Bog zna kakve priče. Ja se nadam da evo vi možete da prenesete, a siguran sam da u svom okruženju imate ljude koji su pritisnuti tim brigama, ucenama, da zadrže svoje vlastito radno mesto, da budu glasači, kapilarni glas, neko ko ide na mitinge, neko ko protiv svoje volje učestvuje u svemu tome. Jako je bitno da oni razumeju da su na taj način dovedeni u najnedostojanstveniji položaj, zato što im neko šalje poruku da nije dovoljno što su završili neke škole, što su stekli neku diplomu, što su nešto u životu naučili i oposlili svojim rukama, već jedino i samo zato što i dokle podržavaju ovu vlast mogu da računaju na svoj posao. Nema nedostojanstvenije pozicije od toga. I ti ljudi treba da znaju da se apsolutno ništa ne može i neće desiti promenom vlasti, jer svak onaj ko se nalazi na poslu za koji je kvalifikovan, za koji je obučen ima potrebnu stručnu spremu, apsolutno ne postoji nikakva bojazan i razlog da misli da će nešto se promeniti kada ova vlast više ne bude to što jeste danas. Molim vas da tu poruku ohrabrenja tim ljudima prenesete, jer sumnjam da će ih mnogo biti na ovim našim tribinama. Njima je važno to preneti. Oni drugi koji jesu na tim mestima, koji su se našli na mestu generalnog direktora EPS-a, direktno sa mesta vlasnika pečenjare, pa ti ljudi nikada nisu ni trebali da budu na tom mestu. Oni treba da se brinu, njima se svakako ne obraćamo. Njima se svakako ne obraćamo, jer to jesu devijacije u sistemu koje hoćemo da promenimo iz temelja. I za koji sam siguran da svako od vas misli da treba da bude prvi korak u toj temeljnoj promeni sistema u ovom društvu. Vi. Da. Pa, evo, ja bih pre nego što damo reč vama i vašim pitanjima, samo htela nekako da zaokružim i da se nadovežem i na ono što je gospodin Majić i profesor rekao. Neko će možda pomisliti, pa ok, ovo su naši gosti, došli su iz Beograda, Beograd je veliki grad, oni kad odu, mi ostajemo ovde sa jeli, svim onim čime smo okruženi, odemo, ne znam, sutra na posao, pa će tamo da nas gledaju ovako ili onako, ne znam, postavljaće nam razna pitanja ili će nas uslovljavati. I to, nažalost, jeste istina, da, to se dešava. Ja
eto, bi samo htela da podelim sa svima vama, mada verujem, obzirom da ste, jeli, ovaj, na moje, jeli, komšije, sugrađani, znači ja od maja meseca vodim taj, jeli, slučaj koji se, nažalost, jeli, još uvijek nije završio. Znači, činjenica da sam disciplinski kažnjena, da sam bila suspendovana sa posla zato što sam, jeli, pozvala svoje učenike da izađu na protest protiv nasilja, da sam optužena za političku zloupotrebu svog položaja i mnoge druge stvari koje su se tu nakačile i svi oni protesti što se dešavalo u Zrenjaninu, što još uvek nije završeno, i pretnja otkazom i mnoge druge stvari. Da li sam se ja plašila? Pa jesam, mislim, plašila sam se, ali mnogo sam se više plašila činjenice da ako se budem vratila na taj posao i budem stala pred svoje učenike, kako ću ja sa svojim obrazom? Jer ja jedino imam obraz, imam svoj profesionalni lični integritet, to je ono što svi mi ovde imamo i po čemu smo svi mi ovde isti. Svi smo građani, svi imamo svoje poslove, svi imamo svoje neke kompase i kako bi ja onda, da sam okrenula glavu, da sam rekla ok, dobro, da sam priznala, pošto mi je rečeno da će sve da nestane samo ako priznam da sam pogrešila i ako se pokajem, kako bi ja onda stala pre te učenike i učila njima, učila njih o društvu, o ulogama, o vrednostima, o kulturi, ako ja nisam ta koja se za to bori i koja negde na neki način jesam njihov model i jesam neko na koga oni gledaju i koga oni slušaju. Kako bi svom detetu pogledalo u oči jednog dana kada on bude odlučivao će da ode ili će da ostane. Mislim da su tu, da, naravno, ulozi jesu veliki, ali negde smatram da je došao moment da zaista treba da prestanemo da se plašimo i da što više nas bude progovorilo, što više nas bude napravilo taj korak napred, bude popričalo lepo sa svojim komšijama, poznanicima koji su u dilemi, koji nisu sigurni, da je to u stvari put do tog nekog zdravog društva zbog koga se i mi ovo sve radimo. Hvala vam. A sada bismo prešli na pitanje. Molim vas sve da govorite u mikrofon, jer onda se ne čuje, ako ne govorite u mikrofon, neće se čuti napolju. Također i kad se bude odgovaralo, treba da se mikrofon drži što bliže. Dakle, ko je prvi? Evo, imamo. Dobroveče. Ja bih prvo da pozdravim, pre svega, ne znam da li da vas nazovem goste ili domaćine, jer ste nas okupili ovde. I da postavim jedno pitanje koje bi možda malo duže trajalo. 2012. mi smo izabrali jednog gradonačelnika koji je prepustio tu ulogu drugom gradonačelniku koji je bio veterinar. Mislim da znate svi o kome govorim, Ivan Bošnjak. Bio je vrlo preke naravi, to mi znamo koji smo radili u prosveti, koji smo radili tako na nekim radnim mestima sa kojim smo imali dodira. On je naglo napredovao, stigao je do mesta profesora u medicinskoj školi. Znači, došli smo do situacije da nas leče veterinari. Zatim je napredovao, ako se ja ne varam, do nekog položaja koji je vrlo bitan u izgradnji Beograda na vodi. Nisam sigurna, neću da tvrdim, znam da to povlači određenu odgovornost ili tako. E sad, da li je ovo država? Pitanje za sudiju. Da bi nešto bilo država, pretpostavljam da mora da se poštuje zakon, ima ustav. Čak i plemena imaju svoje zakone, propise kojima prosto moramo da se povinujemo i da ih poštujemo i da se izborimo za njih, kako znamo i umemo. Čitala sam danas razne komentare koji su protiv poljoprivrednika koji su izašli na puteve i sve blokirali. Razne loše komentare za radnike zaposlene u pošti. Moje je da kažem da bi trebali svi da se priključimo njima,
a ne da komentarišemo protiv njih. Jer ovo je zemlja gde nema više ni vode, ni vazduha, ni zemlje. Jedan grad koji je bio kombinat Servo-Mihalj. Znači, kako ćemo vratiti ljude kompetentne na položaje sa kupljenim diplomama? Sada vladaju i na tim položajima su. Da li ćemo moći to da uradimo? Pre svega. Hvala. Da raščistimo to. Eto, toliko od mene. I veliki pozdrav svima. Ajmo dalje, ali ima još neko pitanje? Mislim da je bilo pitanje za sudiju Majića. Da, hvala vam i na pitanju i na tome što mislite. Pa pazite, zapravo je suština vašeg pitanja, hoćemo li nekako uspeti da povratimo zakonitost u ovo društvo. Biće teško, ali moramo. Znate kako, društvo bez zakona, tu je profesor, on će to bolje da vam objasni, on tome uči studente non stop, to je anarhija, to je rulja. To je rulja, znate. A društvo kojim ne vladaju zakoni nema nikakve preterane razlike od mafijaškog udruženja. Mafijaško udruženje takođe ima hijerarhiju. Mafijaško udruženje takođe ima nekog na čelu. Mafijaško udruženje takođe onima koji ga poštuju pruža zaštitu dok ga poštuju. Znate, jedino što suštinski mafijaško udruženje razlikuje od države je zakonitost. Da je zakon gospodar svima. Svakome, bez obzira na kom se položaje. Mi smo jako daleko od toga. Mi smo užasno daleko danas od toga i zato se nalazimo najvećim delom ovde gde se nalazimo. Nekada je ljudima teško da shvate zašto je korupcija direktno vezana sa visinom njihovih plata. Zašto je korupcija u javnim nabavkama direktno vezana sa tim što decu, kako se kaže, lečimo SMS-ovima. Zašto je korupcija direktno vezana sa tim što nemamo lekove, što nemamo i tako dalje i tako. To je nekada ljudima teško objasniti, ali to je najdirektnija veza između korupcije i bezakonja, između toga što nemate tužilaštvo, koje i jedan od ovih slučajeva, koji su više ih je nemoguće i nabrojati, je pokrenulo, između toga i toga što se mi nikada nismo bili u istoriji jedno od najbogatijih zemalja na ovom prostoru. Ali imali zaista bilo kakvog opravdanja da smo redovno jedna od najsiromašnijih zemalja u Evropi? Nismo. Između toga što nema zakona, toga što to omogućava korupciju i toga kako živite, je ta veza. Najdirektnija veza. Samo što to ljudi često ne shvate. U RIK-u će biti hoće neko drugi da ne bude ja da pričam. Pa dobro, mislim u RIK-u, apropo svih mogućih scenarija, to je ono što smo na drugim mestima već rekli. Za nas je došla informacija od naših prijatelja tu iz pravosuđa, recimo u Beogradskom višem sudu, koji je sada nadležan za izborne sporove, tamo su već oformili 5 sudijskih veća koji će se baviti izbornim sporovima. Svako normalan će videti nenormalnost svega toga. Neko vam unapred najavljuje da vi ne možete rezultate izbora kao u normalnoj zemlji, koju god normalnu zemlju da pratite, tamo se već u 9 uveče znaju tačno rezultati, jedni drugima čestitaju i ide se upravljanje vlade. Samo u Srbiji, ovakoj kakva je, se spremaju unapred sudijska veća za nekakve sporove koji će traju u nedogled ako rezultat u Beogradu, ne daj Bože, bude onakav kakav očigledno neko misli da bi mogao da bude. Po svemu onome što ispitivanja javnog mnjenja pokazuju. I vidite da neko takvim potezom zapravo, ako razmotate stvari dalje, prejudicira ponovo da građani izlaze i da na ulicama brane izbornu volju, svoje glasove i rezultate koji
su zapravo bili na izborima. Ja se iskreno nadam da to nikom neće pasti na pamet. Jer oni koji su 96. 7. i 2000. tako pokušavali da brane glasove, znamo kako su prošli. Hvala vam. Ko je sljedeći? Izvolite. Dobro večer, pozdravljam uvažene goste. Ja bih prvo, moram da kažem, drugarica Svetlana, pošto ja znam još, dugo pamtim, jel, kad je ona glumila ono lepe serije. Što se tiče ekologije, moram da tu dopunim da mi mlade mora da kažemo da su ti Kinezi 60. godina dolazili u Bor i naši stručnjaci išli u Kinu da ih obučavaju kako se prerađuje bakar, ruda bakra. Zatim, naši stručnjaci iz Sero Mihalja su išli u arapske zemlje, a mi danas prodajemo zemlju Arapima, išli su tamo da ih obučavaju kako se ta zemlja obrađuje i kako... Znači, imali smo nešto što je malo u svetu bilo. Zato moram da spomenem uvaženog pokojnog akademika, dr. Gojka Nikoliša, narodnog heroja, koji je 86. godine na skupštini Sanua upozorio da zemljotresom razrušena kuća možda se obnovi za mjesec, dva ili za godinu dana, a za razoreni moral treba čitavo stoljeće pa i više. Evo, to se nama događa i mi moramo sa mladima koje truju mlade, s njima da razgovaramo i njima da govorimo o tome da smo mi imali nešto što svet nije imao. Ja ne kažem da je bilo idealno, čekajte, koje je to društvo bilo idealnije od onog. Ali ipak se poštovali neki zakoni. Jel? Onda još ovo pa ću da završim, pošto 2011. godine za dane piva sam organizovao skupljanje potpisa da se ne daje parasto samo jednoj uništenoj zrenjaninskoj firmi, nego da imamo i dane tepiha, i dane šešira, i mesa, i svih tih firmi. I skupili smo neki 1000 i nešto potpisa i ja pošaljem u skupštinu. Marton je bio Aleksandar i on meni odgovara, pošto znamo, kaže, treba 5% potpisa od ukupnog broja birača. Pa ja kažem, ja ne tražim smenu Kneževića, pošto je Knežević tad bio gradonačelnik, mi hoćemo da obogatimo turistički sadržaj Zrenjanina, kad je to tako veselo, pa što ne bi svaki mjesec imali veselje, jel? I sad jedan, malo ovako da budem uvešan, jedan mi kaže, pa koga interesuje grad muzej? A ja sam imao stvarno ideju, bio je pokojni Radaković Živ, koji je bio i sekretar komiteta, bio je direktor u Jugoremedi, on imao podatke da se to organizuje, da mladi studenti filozofije, sociologije dolaze, video bimovi da se prikazuju. I sad mene pita, ja pitam, jesi ti bio u Veroni? Da ispod onog spomenika, onog balkona, ispod koga je Romeo tražio... Jel možemo dobiti pitanje? Evo, gotovo, završavam. Pa koga to interesuje, a ljudi, dolaze milioni ljudi? Pitanje je, znači, hoću samo da, teo sam doprinos drugarici Svetlani, onda uvaženom sudiji i profesoru, da kažem da moramo mlade da vaspitavamo, matori ne vredi, matori oni imaju svoje već poglede i... Znači, molim, jeste. Hvala vam mnogo, ali ja ću sad postaviti pitanje iz ovoga što ste vi rekli. Ne bilo zgore da oni pričaju, onda ćemo lakše s njima komunicirati. Slažit ćete se. Dakle, iz ovoga što smo čuli, dakle, govorimo o uništenom moralu. I govorimo o uništenom moralu i mladih ljudi, generacija i tako dalje. Kako ti vidiš obnovu morala?
jer ne može, nije sve u materijalnom. Ako nismo pošteni, ako nismo entuzijasti, ako ne vjerujemo ono što radimo, naš moral je zaista načet. Pa to je jako teško pitanje. Nisam znao za ovu izjavu Gojka Nikoliša, ali je odlična i tačna je, nažalost. To je najveće iskušenje je to. Međutim, ono što ja mislim da treba da bude naš zadatak i ove grupe i svih vas, evo ja malo gledam, nema mnogo mladih. Dobro, ja znam da mladi ne vole da idu na tribine, slušaju neke matorce koji nešto mrse sad tu, i to je meni jasno. Ja kad sam bio mlad nisam baš žurio i hrlio da idem na tribine. Ali bez kontakta sa njima, bez nekog razgovora sa njima, bez neke animacije njih, teško da možemo napraviti bilo šta, a posebno ovaj težak zadatak obnove morala. Mi ljudi koji se bavimo kulturom, naravno to imamo veliku odgovornost, i ja mislim da eto, tu još uvijek nismo loši. Bez obzira na sve, mislim da, zato što je opet kultura najmanje čak i pogrešan i poguban sistem može da je uništi, zato što je to pitanje individualnih pokretača, talenta, koji pokreću ljude oko sebe, i individualci, pojedinci mogu da pokrenu stvari, bez obzira što je i u kulturi imamo i kultura je od pre nekoliko godina potpuno okupirana. Ona se, posebno film se nekako branio do 2017-18. godine. Pozorišta uvek kao sistemski zavise od grada. Evo, mi nismo mogli da budemo danas u pozorištu. Zašto mi nismo mogli danas da budemo u pozorištu? Baš me to zanima i ja ću da pokrenem udruženju dramskih umetnika koliko sutra, da vidim ko je upravnik Zrenjaninskog pozorišta i zašto mi nismo mogli da vodimo. Pa pozorište je mesto za dijalog. Kako je moguće da mi nismo mogli da budemo, evo tu smo Svetlana i ja, jel moguće da mi ne možemo da gostujemo u Zrenjaninskom pozorištu? Da, pa ja stvarno sam šokiran. Evo, koliko god da znam da je sve otišao do đavola, mislio sam da bar postoje neki bastioni koji mogu da se brane. Hvala. Da, tako da eto, mislim da to moramo se okrenuti mladima, moramo se, ono što sam vas malo pre zamolio, što sam apelovao, da odavde izađe svako od vas sa zadatkom da 50 ljudi pročita ovaj proglas i pokuša da potpiše, dajte od tih 50 bar 30 da budu mladi. Eto, imam amandman, pa da pokrenemo stvar. E, da probam samo malo da eto, nešto pozitivno kažem kad ste mlade pomenuli. Naravno da je to veliki zadatak i bit će teško ih animirati, ali ne nemoguće, ali ima i dobrih vesti. A ja želim da nas ovog mesta poručim koliko je to, možda deluje malo, ali neverovatna vest. Preko sutra u Pančevu će pored nas dvoje učesnika iz ovog proglasa biti i dve mlade tužiteljke. Pazite sad. To se nikada nije dogodilo. Dve mlade tužiteljke će biti na toj tribini, izaći će otvoreno, rizikovaće, sigurni budite, ozbiljno će rizikovati. Obe su već pod sankcijama njihovog šefa, pod prismotrom naravno odavno. Tako da i u pravosuđu, koje je u jako, jako teškom stanju, će te stvari opet mladi iznositi.